Nastavljamo rad Šeste sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2015. godini. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 87 narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim vas da ubacite identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primjenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 94 narodna poslanika, odnosno da je prisutno najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Nastavljamo rad i prelazimo na pretres u pojedinostima o 8. tački dnevnog reda, predlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o zdravstvenoj zaštiti. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da sam pozvao da današnjoj sednici prisustvuju dr. Zoran Lončar, ministar zdravlja, dr. Zlatibor Lončar, ministar zdravlja, profesor dr. Berislav Vekić, državni sekretar u Ministarstvu zdravlja i dr. Nebojša Jokić i Svetlana Zeković, viši savjetnici u Ministarstvu zdravlja. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona podeli narodni poslanici Mladen Grujić, dr. Stojan Ugljanin, Riza Halimi, Sabine Dazdarević, Enis Imamović, Ajb Kamberi, Zoran Živković, Vladimir Pavićević, dr. Radoslav Jović, Nena Čanak, Bojan Kostaš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojišić, magistar Dejan Čapo, Balša Božović, magistar Aleksandra Jerko, Goran Ćirić, Jovana Jovanović i Gordana Čomić. Pisanim putem amandmani su povukli narodni poslanici dr. Radoslav Jović na članove 5, 6 i 7 i Mladen Grujić na član 1 predloga zakona. Primili ste izveštaj Odbora za zdravlje i porodicu i Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelan pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balša Božović, magistar Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Jovana Jovanović i Gordana Čomić. Da li neko želi reč? Ne, zahvaljujem. Na član 2 ja molim poslanike Socijalističke partije da samo... Počeli smo sednicu, znam oduševljenje zbog pojave gospodina Tončeva, ali morate da poštujete tok sednice. Na član 2 amandman su zajedno podeli narodni poslanici dr. Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Da li neko želi reč? Ne, zahvaljujem. Na član 2 amandman su zajedno podeli narodni poslanici Nenad Čanak, Bojan Kostaš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i magistar Dejan Čapo. Reč ima narodna poslanica Olena Papuga. Hvala, potpredsedniče. Koristit ću vreme poslaničke grupe ako promašim vreme. U članu 2 predloga zakona o izmenama i dopuna zakona o zdravstvenoj zaštiti kojim se posle člana 171 dodaje novi član 171a, poslednji stav novododatog člana 171a briše se. To smo mi predložili. Uz obrazloženje da novododatim članom 171a u stavu 7 stvara se izuzetak od primjene zakona o privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja od korisnika javnih sredstava. Na opšti akt Fakulteta zdravstvene struke, kojim se utvrđuje iznos uvećanja plate nastavnika i saradnika iz stava 1 ovog člana, koji se isplaćuje iz sredstava ostvarenih pružanjem zdravstvenih usluga u skladu sa sporazumom iz stava 4 ovog člana, ne primenjuju se odredbe člana 4 zakona o privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja od korisnika javnih sredstava.
Član 4 zakona o privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja kod korisnika javnih sredstava glasi: ništavne su odredbe opšteg ili pojedinačnog akta, osim pojedinačnog akta kojim se plata povećava po osnovu napredovanja, kojima se povećavaju osnovice, koeficijenti i drugi elementi, odnosno uvode se novi elementi na osnovu kojih se povećava iznos plata i drugog stalnog primanja kod subjekata iz člana 2 ovog zakona, donet na vreme primene ovog zakona. Indikativno je da predlagač kroz obrazloženje predloga zakona ne daje apsolutno nijedan jedini razlog zašto bi se baš plate nastavnika Fakulteta zdravstvene struke izuzele od opšteg režima ustanovljenog zakona o privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja od korisnika javnih sredstava. Zaključak koji se nameće da je predlagač zakona pokušao da prošvercuje osporeni stav 7 kroz predlog zakona i postojeći pravni sistem, što je upravo i razlog za podnošenje amandmana koji predlažemo njegovo brisanje. Imajući u vidu da zakon u privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja kod korisnika javnih sredstava, čuva finansijski sistem u Republici Srbiji, kao i sistem plata i zarada u javnom sektoru, uvereni smo da će Odbor za finansije, Republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava Narodne skupštine Republike Srbije podržati predloženi amandman. Zahvaljujem, gospođo Papuga. Da li još neko želi reč? Reč ima dr. Darko Laketić. Izvolite, gospodine Laketić. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, uvaženi saradnici, uvaženi kolege narodni poslanici, s uvažavanjem predlagača da svojim naporom i ovim predlogom dodatno uredi predlog zakona koji je danas na stolu, ja predlažem da se ovaj amandman odbije, upravo zato što lično smatram da su nastavnici koji su ujedno i kliničari zaista svojevrstan specifikum. I iz tog razloga što, evo daću vam primer, jedan profesor hirurgije koji je ujedno i kliničar, dakle i nastavnik na Medicinskom fakultetu, on je ujedno i prosvetni radnik i zdravstveni radnik, dakle bavi se i edukacijom s jedne strane, ali se bavi i operacijama, hiruškim operacijama, dakle i na jedan direktan način, dakle, učestvuje u zdravstvenoj zaštiti. Međutim, ja bih stavio težište i ovog člana, a i vašeg amandmana u jednu drugačiju konotaciju, a to je pre svega konotacija toga da se prvi put zakonski uređuje ova oblast, da prvi put imamo jednu situaciju da sve ono što se dešava u jednom zajedničkom delovanju, zajedničkom radu Medicinskog fakulteta i klinike bude i zakonski regulisano. Sada to stavljam i u neki viši aspekt, a to je pre svega rad Ministarstva prosvete i Ministarstva zdravlja. Ono što je vrlo bitno jeste, što sam i naglasio kada smo govorili o raspravi u načelu, a to je da se ovim zakonom samo na opšti način definiše ta oblast. Dakle, lično smatram da je bilo neophodno naći način da se ti profesori adekvatno plate. Takođe, čuli smo iz redova opozicije, iz redova pozicije stavove, da ti ljudi zaista predstavljaju krem našeg društva i da se mora naći način da se oni adekvatno i nagrade za svoj rad, dakle, u našoj državi. Tako da, i amandman posmatram u tom kontekstu, smatram da ga zbog toga treba odbiti, zato što je na ovaj način već pomenutim članom koji je već definisan u predlogu zakona uspostavljena konačno ta zakonska regulativa, a da će se kasnije pravilnicima detaljnije regulisati ova oblast. Hvala puno. Reč ima ministar dr. Zlatibor Lončar. Izvolite, gospodine Lončaru. Predsedavajući, poštovani poslanici, ja ću samo da vas podsjetim da ovo je jedna stvar koja nije po zakonu ni sadašnjem ni bilo kom zakonu koji je bio do sada. Ovo je nešto što traje 60 godina i što smo svi gledali i stavljali sa strane ili pod tepih da se ne reši. Mislim, kako god da gledamo, mi ne možemo da razdvojimo
pomenut je primer hirurga ili bilo koga, da razdvojimo njegov rad u operacionoj sali i to što su tu studenti ili lekari na specijalizaciji ili bilo ko drugi i koji moraju da budu u operacionoj sali da bi videli i da bi naučili nešto. Stvarno nema logike da te dve stvari razdvojimo, da kažemo, znate sad ste nastavnik, pola operacije ste nastavnik, a pola operacije ste hirurg. A stvarno mislim da nema nikakve potrebe. Ono što smo mi ovim uradili, to je da se ispoštuje zakon. Ono što sam vam pričao, da taj profesor se vodi na fakultetu, radi na klinici, na klinici nema radnu knjižicu, neko od njih je rukovodilac, direktor klinike ili nešto drugo, i sve je to bez radne knjižice tu. Ovde nigde se ne pominje da će nekom biti nešto smanjeno, povećano, niti bilo šta. Samo stavljamo da to bude na jednom računu i da to bude jedinstveno, da nemamo jednu zaradu ovamo u Ministarstvu zdravlja, a i da imamo drugu zaradu u Ministarstvu prosvete. I opet sam rekao, ovo je bilo predlog, ide i ovo će biti prelazno rešenje. A za sva konačna rešenja smo krajnje otvoreni i za sve što se dogovorimo, za svaki dobar predlog koji će ovo da reguliše, neće biti nikakvih problema. Ovde samo želimo da ispoštujemo zakon i da jednu stvar koja ne može da se razdvaja, da je ne razdvajamo. A do sad je bila razdvojena. Znači ne postoji nikakav drugi niti razlog, niti bilo šta. Eto, ako sam uspeo da vam, šta je naš cilj i šta smo se trudili da uradimo. Zahvaljujem. Povreda poslovnika, narodni poslanik dr. Vladimir Pavićević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče gospodine Bečiću, poštovani ministre Lončar i uvažene gošće i gosti iz ministarstva, upravo su, poštovana gospodo, prekršeni članovi 1 i 108 poslovnika Narodne skupštine, budući da gospodin Bečić nije sugerisao našem gostu, ministru Lončaru, da kada imamo raspravu po amandmanima, da ministar može da koristi samo 2 minuta ukupno po jednom amandmanu, poštovana gospodo, a ministar Lončar je sada govorio 2 minuta i 39 sekundi. Bilo je neophodno, ja mislim, da intervenišem sada po povredi poslovnika zato što gospodin Bečić opozicione poslanike prekida i pre nego što istekne ono vreme kojima raspolažem, a kada nam dođu gosti iz vlade, njima izgleda, poštovana gospodo, doda one sekunde koje je nama oduzeo. Ja predlažem, gospodine Bečiću, da sada ovde priznate da ste pogrešili, da ste prekršili poslovnik Narodne skupštine u ovim članovima, da sebi, gospodine Bečiću, izreknete sada jednu meru upozorenja i da kažete sebi, gospodine Bečiću, ako još jednom danas prekršim poslovnik Narodne skupštine, samom sebi ću da izreknem meru opomene, što podrazumeva, poštovana gospodo, da gospodin Bečić onda ide na administrativni odbor, da mu se tamo organizuje jedno suđenje, da mu se izrekne novčana kazna od 7.000 dinara kao što sam ja bez razloga, na primjer, jednom plaćao i da na taj način sam sebe ukori za onu grešku koju je napravio. Ja mislim, gospodine Bečiću, da bi to bilo primereno delanje jednog predsedavajućeg u ovoj situaciji kada je očigledno prekršen poslovnik naše Narodne skupštine, poštovana gospodo. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Pavićeviću. Primetno je vaše odsustvo bilo na jučerašnjoj sednici. Da govorim ja još 2 minuta, gospodine. Ćete vidite sve do kraja. Mislim da je ovo bila tema veoma važna, da je gospođa Olena Papuga postavila pitanje i da je zaslužila da odgovor bude do kraja dat od strane ministra. Gospodine Pavićević, vi ste se pozvali takođe na pogrešan član, trebali ste se pozovete na član 158, ali evo, da ste bili na jučerašnjoj sednici, bili biste svedok da i vaš kolega, gospodin Živković, je govorio preko 2 minuta, da nije bio prekidan,
da smo bili tolerantni i prema opoziciji, tako da, gospodine Pavićeviću, sačekajte tok današnje sednice i na kraju to komentarišite. Zahvaljujem. Da li želite Skupština izjasni u danu za glasanje? Da, hvala. Reč ima profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović. Koleginice i kolege, uvaženi ministre, gospodine predsedavajući, ja bih htela da navedem argumentaciju za neprihvatanje amandmana takođe, jer mislim da je gospođa Papuga zaista vrlo odgovoran poslanik i da se vrlo odgovorno sprema za sednicu, ali da postoje neke nejasnoće, pa može biti i u široj javnosti, pa bih htela prosto da dam svoju argumentaciju zašto mislim da ne treba prihvatiti ovaj amandman. Složit ćemo se da ono što je novo ovim izmenama, a i vaš zahtev proističe iz toga, je da će Republički fond za zdravstveno osiguranje na ime sopstvenih sredstava povećavati finansijska sredstva fakultetima medicinskih nauka. Zašto mislim da je to sasvim korektno, pored argumentacije koju smo već imali prilike da čujemo od gospodina ministra i gospodina Laketića? Zbog toga što u onim sredinama u kojima postoje medicinski fakulteti, fakulteti medicinskih nauka, zdravstvena zaštita je na višem nivou nego u drugim. Postoji neuporedivo veći broj usluga koje se mogu isključivo u bazama fakulteta, na klinikama gde studenti uče, postoji dakle neuporedivo veća složenost tih usluga i naravno da fond mora nagraditi ljude koji rade najsloženije aktivnosti. Da bi bilo možda plastičnije, navešću jedan primer. Ako jedan profesor vodi svoje studente, specijalizante u operacionu salu da uradi kataraktu, on obavlja istovremeno i zdravstvenu funkciju i uči svoje studente kako se to radi. Oni gledaju, uče se veštini, nekada studenti, posebno specijalizanti, asistiraju. Dakle, to je tako isprepletano i ono što se tiče obrazovnog nivoa praktičnih vežbi, sticanja veština i onoga što se tiče sticanja teorijskog znanja, a istovremeno je to i zdravstvena usluga, da je fond sada po prvi put u obavezi u skladu sa ovim izmenama zakona da plati onom koje je zapravo izvor tako visoke nivoe tako visokog nivoa zdravstvene usluge, a to su nastavnici i saradnici, i to ne direktno njima, jer bi onda to moglo da se shvati na način kako ste vi interpretirali, nego će dati fakultetu koji će u skladu sa zakonom o visokom obrazovanju oceniti kakva će biti finansijska distribucija stečenih para i sopstvenih sredstava. Tako da mislim da zaista i neki drugi poslanici su imali čuđenje zašto sam zaista više nego zadovoljna što rešavamo ovu problematiku. Ona sada nije u skladu ni sa zakonom o radu, ni sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti, ni sa zakonom o visokom obrazovanju. Ona se sada po prvi put rešava i zbog toga je ovaj korak jako dobar i mislim da ste imali sve ove informacije da može biti amandmana ne bi ni bilo. Zahvaljujem. Zahvaljujem, gospođo Đukić-Dejanović. Reč ima narodna poslanica Olena Papuga. Da, ja samo hoću da kažem da nas se ne shvati pogrešno, da mi nismo protiv toga da se nagrađuju hirurzi ili ne znam već medicinski doktor, lekari koji rade i kao profesori na fakultetima, nego jednostavno što je to na neki način sve centralizovano. Znači, to je omogućeno samo kliničarima koji žive u velikim centrima. Kako će jedan lekar iz Sombora ili iz Subotice ili iz ne znam nekog drugog mesta iz Svilanca ili ne znam odakle, raditi kao profesor na fakultetu. To možda treba na to da se obrati pažnja, da je to stvarno omogućeno samo lekarima koji rade u velikim kliničkim centrima da budu i nastavnici. Zahvaljujem, gospođo Papuga. Reč ima narodni poslanik dr. Blagoje Bradić. Izvolite, gospodine Bradić. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući, uvaženi ministre, poštovane koleginice i kolege, narodni poslanici, poštovani građani. Dakle, prvi put od kad sam izabran za narodnog poslanika u Republičkoj skupštini, ja se ne protivim oštro zakonima koje predlaže vlada i određeno ministarstvo, jer smatram da je ovaj predlog dobar, jer rešava više decenijski problem, kao što je rekao gospodin ministar Lončar. Naime, o čemu se radi? Naša poslanička grupa, čiji sam ja danas ovlašćeni predstavnik, to je Socijaldemokratska stranka Zajedno za Srbiju i Zeleni Srbije, nije uložila ni jedan amandman iz dva razloga. Prvi razlog je
što po rečima ministra, ja se potpuno slažem sa tim, su ovo okvirni članovi zakona koji omogućavaju detaljnije i sveobuhvatnije rešavanje višedecenijskog problema. A drugi razlog je što ministarstvo kao predstavnik vlade ima pravo na svoj stav i svoje mišljenje, a vidjet ćemo kad dođu ti podzakonski akti kako to izgleda i da li je to idealno ili ima manjkavosti, pa ćemo onda sugerisati izmene. Materija je vrlo škakljiva. Ne znam zbog čega, nego što može vrlo lako da se otme kontroli, da se pogrešno protumači i da unese zlu krv među zdravstvene radnike. Ja ću pokušati u par minuta, pošto sam imao sreću da, i zadovoljstvo da budem i radnik Republičkog fonda, da vam objasnim kako taj sistem funkcioniše, tako da mogu i građani da razumiju o čemu mi ovo pričamo ovde. Dakle, da bi sistem zdravstva funkcionisao, mora da se edukuju kadrovi. Zbog specifičnosti struke, medicinski radnici mogu samo da se edukuju u zdravstvenim ustanovama, ne može empirijski da se edukuju. I do sada je bilo da bi neko mogao da se bavi naukom i da bi mogao da bude profesor i da bi mogao da napreduje u struci i da bi mogao da edukuje, on mora da bude radnik zdravstvene ustanove, to je u Republici Srbiji su to klinički centri. Jer se tu vrši edukacija budućih lekara, budućih studenata, to je studenata koji studiraju medicinu, stomatologiju, farmaciju. Kao radnik medicinsko, to je kliničkog centra, on konkuriše i postaje, izabiraju ga u zvanje, bude izabran u zvanje nastavnika, asistenta, šta god je u medicini. On, znači, ima ugovor u kliničkom centru i ima ugovor na medicinskom fakultetu. I to je ono što se bunio narod. Kako to za isto radno vreme neko može da ima dva ugovora? I to je ovo što kaže gospodin ministar. To je nelogično, to je nemoguće. A s druge strane, nemoguće te ljude po zakonu o visokom obrazovanju i zakonu o radu platiti samo 30% za rad u kliničkom centru. Zašto? Pa zato što oni de facto provode ceo radni vek, ceo dan provode radeći u kliničkom centru i, kao što reče profesorka Slavica, edukujući kadrove. Jer sem nastave i predavanja, studenti se medicine i stomatologije edukuju tako što gledaju i što vežbaju. E, to neko mora da kanališe i neko mora da vodi te vežbe i neko mora da ih edukuje, jer ne rade na lutkama, nego rade na živim ljudima. Da bi sada to se uteralo, to jest uvelo u zakonski okvir, radnici medicinskog fakulteta, profesori medicine i stomatologije će biti samo radnici na medicinskom fakultetu. I postavlja se pitanje kako će da se valorizuje taj rad koji je evidentan, jer oni ljudi odrade tu platu u kliničkom centru. Tako što će fond, medicinski fakultet i zdravstvena ustanova da sklope ugovor gde će fond njihov rad, ta sredstva koje oni zarade u kliničkom centru, uplaćivati medicinskom fakultetu, a medicinski fakultet onda davati nastavnicima. Zbog čega ovaj član 7? Pa zato što po zakonu ovaj član 4, mislim ovaj stav 7 ne treba prihvatiti. Zato što po zakonu ne možete nekom da podignete platu. E, zato ovaj stav 7 mora da ostane u ovom zakonu, da bi ljudi mogli da prime ono što su zaradili. To nije nikakvo uvećanje plate. Oni će platiti porez i doprinose, plata im neće biti veća, bit će ista. I zbog toga mora da se izuzme, jer ako bi se izuzeo ovaj stav 7, onda faktički bi ljudi mogli da imaju samo platu na fakultetu, a on, da vas podsjetim, pripada Ministarstvu prosvete, ne Ministarstvu zdravlja, a ovde bi mogli da imaju 30% od plate kliničkog lekara i jako rade 100%. Ovo je samo ozakonjenje nečega što se decenijama nije moglo da reši. Kako će to izgledati na kraju, kao što reče gospodin ministar, vidjet ćemo, ali ovaj član zakona daje mogućnost da sada ministarstvo sa svojim stručnim službama ide dalje u rešavanje ovog problema, jer tu se otvara set problema, ali ti problemi nisu vezani, ponavljam, za osiguranike, to je za pacijente, i nisu vezani za
nastavno-naučni kadar medicinskih i stomatoloških fakulteta, to je vezano kako će sada da se urede odnosi kadrovskih lista, projektovanje kadrova, ali to je nešto što radi Batut, što radi Ministarstvo zdravlja, što radi Republički fond. Suština je da ovo ne može da naškodi, daje šansu da bude mnogo bolje, vidjet ćemo kako će to da izgleda u budućnosti i zbog toga svega mi nismo ulagali amandmane i nismo oštro protiv predloga zakona, smatramo da će doneti boljitak i da reši taj problem da ljudi imaju napokon rešen svoj status i da znaju koliko zarađuju, kako zarađuju, a ne da se desi da neko ima dva uplaćena doprinosa, pa krajem godine ide u fond da podnosi zahtev da ima refundaciju doprinosa na socijalno i na penzion, što nije u redu. Ovako će to da se, ja pretpostavljam, a i duboko se nadam da tako je, da je to zamisao ministarstvo, da će to tako da se reši. Zahvaljujem. Zahvaljujem, gospodine Bradiću. Reč ima narodni poslanik Ninoslav Girić. Izvolite, gospodine Giriću. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, koleginice i kolege narodni poslanici. Dakle, ja se u potpunosti slažem sa obrazloženjem gospodina ministra, doktora Laketića, predsednice odbora za zdravlje i naravno vrlo konstruktivna diskusija kolege Bradića. Meni lično smeta to što predlagač ili predlagači amandmana nisu bili na samom odboru, onda bi mnogo jasnija pozicija bila i mnogo, mislim da bi odustali od ovog amandmana. Ali, kažem, lično mi smeta ovaj zaključak predlagača amandmana koji se nameće da je predlagač zakona pokušao da prošvercuje osporen stav 7 kroz predlog zakona i postojeći pravni sistem. Znači, očigledno je da namera predlagača nije bila da bilo šta prošvercuje, već da krene i ovo je početak uređivanja ovog dela zakona o zdravstvenoj zaštiti. Dakle, mislim da ovaj amandman treba odbiti i u potpunosti podržavam obrazloženja koja su data. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Girić. Reč ima narodni poslanik dr. Branko Đurović. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre zdravlja, predstavnici Ministarstva zdravlja, kolege i koleginice, poštovani narodni poslanici. Prethodni govornici su pričali o finansijskom aspektu ove problematike. Ali ja bih nešto na sopstvenom primeru pokazao šta je srž predloga ovog zakona. Kao mladi lekar, sad već davne, 1984. godine, zaposlio sam se u Kliničkom centru Srbije kao klinički lekar na neurohiruškoj klinici. I u mojoj radnoj knjižici piše datum. 3. septembar 1984. godine počinjem radni odnos. 31. oktobra 1993. godine prekidam radni odnos u Kliničkom centru Srbije i sledeći dan dobijam stalni radni odnos, znači 100% radni odnos na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu u statusu asistenta. Dosadašnji zakon, dosadašnji formalno-pravni okvir kaže: doktore Đuroviću, ti si zdravstveni radnik do 31. oktobra 1993. godine. Od 1. novembra do današnjeg dana, kad se nadam da će biti dan glasanja, ja sam, pošto sam prešao, nažalost, postao sam stariji, dogurao do redovnog profesora. Znači, od 1. novembra do današnjeg dana ja nisam zdravstveni radnik. A šta ja radim u ovom vremenskom intervalu? Pa ja i dan danas operišem, radim neurohiruške operacije. Istovremeno, u toku tih neurohiruških operacija, vršim edukaciju. Koga? Studenata medicine, lekara u postdiplomskom periodu, na masteru, na doktorskim disertacijama iz neurohirurgije, na specijalizaciji i u sklopu subspecijalizacije. Prvi put se dešava da mi koji radimo svoj posao do današnjih dana
dobijamo formalno pravni status da smo zdravstveni radnici. Pa ja do današnjeg dana ilegalno radim ove svoje neurohiruške operacije. Jedino što mi zakon priznaje, to je edukacija. Pa sijaset nastavnika i saradnika prvi put sad dobija status zdravstvenih radnika. Nešto što je iracionalno. Državna revizorska institucija je dala pozitivan signal. Pa čekajte ljudi, šta radite? To nema veze sa zdravim razumom. To je iracionalno nešto. Ministarstvo zdravlja reaguje ažurno, odmah. Formira se radna grupa Ministarstva zdravlja. Ko su u toj radnoj grupi? Pa ljudi koji znaju tu problematiku. Predsednik radne grupe je predsednik SANU-a, bivši dekan Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ko su još članovi te radne grupe? Aktuelni rektor Beogradskog univerziteta, bivši dekan, svi oni koji su pokušavali da kažu, pa čekajte ljudi, dajte nam formalno pravni status da smo zdravstveni radnici. Nemojte da nas zakon gleda da smo ilegalci. Ova radna grupa je donela krovni zakon, prvi put. I ja sad ovom prilikom, da li ta radna grupa će nastaviti sa svojim poslom? Ma nastavit će. Ovom prilikom iskazujem zadovoljstvo i zahvalnost Ministarstvu zdravlja, što je prvi put posle 60 godina pokrenulo ovo. Niko nije hteo da se uhvati vruće krompira. Svi su stavljali ispod tepika. A ovo je početak. Rešit ćemo. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Ljubica Mrdaković-Todorović. Izvolite, gospođo Todorović. Hvala, predsedavajući. Mišljenja sam, kao i moje kolege iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke, da predloženi amandman treba odbiti, jer izmene i dopune Zakona o zdravstvenoj zaštiti, pre svega član 171 i 173, stvaraju preduslove da se ovom izmenom konačno reše višedecenijski problem plata kliničkih lekara, jer otvara se mogućnost i prostor za objedinjavanje ove dve plate, ta zaključivanjem međusobnog ugovora između zdravstvene ustanove, fakulteta zdravstvenih delatnosti i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Naime, oni zaključuju međusobni sporazum o pružanju zdravstvenih usluga i na taj način i o načinu plaćanja, tako da ćemo jasno definisati koliki je procenat nekoga u edukaciji, a koliki je procenat nekoga u pružanju zdravstvenih usluga. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima dr. Darko Laketić. Izvolite, dr. Laketić. Hvala puno. Pa, pre svega motivi moga javljanja jesu sledeći. Saslušao sam i dodatne argumente predlagača i mislim da dugujemo svi zajedno jedno objašnjenje. Pre svega, kada govorimo o kliničarima iz malih sredina, oni nisu definisani ovim zakonom. Dakle, kliničar iz male sredine koji radi kao hirurg, urolog, ortoped, dakle, može da bude nastavnik određenog medicinskog fakulteta ukoliko je ta bolnica nastavna baza dotičnog fakulteta. Dakle, ipak skrenuo bih pažnju da kliničari iz malih sredina jesu definisani ovim zakonom ukoliko su i nastavnici na fakultetu. Dakle, to definiše jedna druga oblast, odnosno medicinski fakulteti procenjuju da li će određena bolnica biti njihova nastavna baza. Što se tiče diskusije gospodina Bradića, za koju mogu da kažem da je zaista otvorena i konstruktivna, apsolutno se slažem da će oblast urediti dodatno pravilnici. Ali bih još jednom citirao i naveo i ponovio reči ministra da postoji jedna apsolutna otvorenost za definisanje svih nepoznanica u tim pravilnicima i svim onim problemima koji su vezane za rešenje u ovoj oblasti. Tako da, apsolutno jedna jasna i definisana situacija vezana i za ovaj član i uopšte za zakon. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja po ovom amandmanu? Ne, hvala. Na član 4. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balša Božović,
magistar Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Jovana Jovanović i Gordana Čomić. Reč ima magistar Aleksandra Jerkov. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine potpredsedniče, koleginice i kolege. Pa mi sad imamo jednu nelogičnost. Vi ovako kako predlažete zakon zapravo uvodite nejednakost u trajanju pripravničkog staža za zdravstvene radnike sa visokom stručnom spremom i zdravstvene saradnike sa visokom stručnom spremom za koje pripravnički staž ostaje 12 meseci, dok za zdravstvene radnike vi njega smanjujete na 6 meseci. Nelogično se sastoji u tome što ste vi u obrazloženju na naredni amandman koji su podneli kolege Pavićević i Živković, gde oni predlažu da se zdravstvene saradnike skrati staž, koji u nekoliko različit od ovog amandmana koji mi predlažimo, govorite da je to nemoguće zato što pripravnički staž mora da traje duže da bi se oni osposobili za posao koji obavljaju. Kada mi to isto predlažemo za zdravstvene radnike, vi taj amandman odbijate i sad prosto treba da nam objasnite ovde na koji način se različiti aršini odnose, imate različite aršine za zdravstvene radnike sa visokom stručnom spremom i zdravstvene saradnike sa visokom stručnom spremom. Kažete da je ovo neophodno da bi se mladi lekari što pre mogli da se zaposle i pretpostavljamo da je to razlog zašto skraćujete ovaj pripravnički staž. Međutim, mi nismo primetili da je za mlade lekare prestala da važi zabrana za zapošljavanja u javnom sektoru, iako smo mi predlagali da oni budu izuzeti od toga, nismo primetili da onaj zakon koji smo usvajali, kada smo vam isto govorili da neće doći do povećanja broja zaposlenih mladih lekara, daje rezultate, radi se o zakonu o specijalizaciji, zato što mladi lekari i dalje sve više masovno odlaze iz zemlje, jer nije problem u dužini trajanja pripravničkog staža, nego je problem u tome što vi stvarate uslove u kojima oni u Srbiji apsolutno nemaju nikakvu mogućnost da ostanu, da zarade i da dostojanstveno žive od svog rada i da svoj život provedu onako kako su verovatno zamišljali kada su se upisivali na medicinski fakultet znajući koliko školovanje traje i koliko je to jedan dugotrajan proces. A zbog toga vi nećete rešiti ni jedan problem. Ostaje dilema zašto je nekome potrebno 6 meseci da se osposobi za posao koji treba da obavlja sutra, zašto je nekome potrebno godinu dana, ako u oba slučaja imaju visoku stručnu spremu, opet kažem, ono što je najvažnije je da vi ni jedan problem zaposlenja mladih lekara ne rešavate, a da ne pričamo o tome da oni retki koji uspeju da se zaposle, treba da budu svesni toga da će sutra brojač putnika u autobusu imati veću platu od njih, čak i kada budu specijalizovali to za šta su se u tom momentu već 10 godina školovali. Doktor Milisavljević, izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, koleginice i kolege narodni poslanici, ono što je, kada diskutujemo o ovom amandmanu, ono što ja želim da skrenem pažnju, to je jedna anomalija koju primećujem u tom jednom radu sa mladim kolegama. Da li je 6, 9 ili 12 meseci, ono što je važnije je šta ti mladi lekari dobijaju od nastavnika medicinske fakulteta, od ljudi koji vode praktično taj staž u bolnicama gde oni obavljaju svoj lekarski staž. Koristim vreme ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe. Gospodine Večić, koristim vreme ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe. Naravno, izvolite. Smatram da unazad 20 i nešto godina u mom jednom kliničkom radu sam primetio da mladim lekarima ne dajemo dovoljno pažnje kao starije kolege. Mene, kada sam kretao da specializiram otorinolaringologiju, su mi rekli zanat se krade. Kolega, morate da budete non stop tu, morate da dišete za vratom primarijusu ili profesoru i da gledate šta on radi. Mislim da dodatno jeste to tako i jeste to tačno. Međutim, svedok sam da u nekim situacijama mlade kolege naše
u želji da dođu do operacione sale, u želji da dođu do nekog težeg pacijenta kome bi mogli da postave dijagnozu, koga bi mogli da urade palpaciju abdomena ili auskultaciju toraksa ili da urade neku punkciju ili da urade bilo šta, da nisu praktično u ovom stažu koji se obavezno propisuje dovoljno ispoštovani od strane starih kolega. Mislim da moramo da pošaljemo apel da te mlade ljude, te mlade kolege moraju da sa mnogo više pažnje da posete, jer sam svedok, to ću evo, vrlo odgovorno reći, da u mnogim situacijama oni dođu samo u pripravničku knjižicu, stažersku knjižicu, dobiju potpis i idu dalje. Ja ne dajem nikome potpis na blanku koliko one provede 30 dana na mojoj klinici. Ne dajem uopšte, zato što kada stavite potpis, garantujete za tog specijalizanta, garantujete za tog kolegu. Znači, to je taj staž koji mora da bude u vremenom koji je zakonom uokviren, da bude ispunjen, da stvarno kada kolega prođe taj specijalistički staž, kada tih 6 meseci prođe, da on obiđe sve te klinike i da bude upoznat sa patologijom i medicinskim radom mnogih zdravstvenih ustanova koje su u okviru staža, da li on 6, 9 ili 12 meseci. Ja sam bio sa 12 meseci na stažu, sada kolege imaju 6 meseci staža. Mislim da je važnije, od toga da se ozbiljnije pristupi tim mladim kolegama i da im se omogući da oni uđu i u operacionu salu, da oni imaju priliku da asistiraju starim kolegama i da oni steknu jednu kliničku osnovu i znanje šta se na ostalim klinikama radi i šta bi mogli u neku od klinika da pošalju kao pacijenta ili da konstatuju neku specijalnost, a ovako to mislim da nije slučaj. Hvala. Zahvaljujem se, reč ima doktorka Violeta Lutovac, izvolite. Gospođo Lutovac. Hvala predsedavajući, poštovani ministre, poštovane kolege narodni poslanici. Ja bih se nadovezala na komentare vezano za promenu člana 4, odnosno amandman na član 4 i stav 2, gde se zapravo traži amandmanom da umesto trajanja pripravničkog staža od 6 meseci za lekare opšte medicine, stomatologije i doktore farmacije traje 9 meseci. Ja smatram da je suvišno da se staž sa 6 meseci, pripravnički staž u trajanju 6 meseci poveća na staž od 9 meseci, iz razloga što je završna godina na fakultetu lekara opšte prakse kao i stomatologije i farmacije u stvari godina gde se sprovode klinički predmeti, odnosno gde se lekar susreće sa klinikom i sprema se za izazove u karijeri, kako je to ovim amandmanom ovde nazvano, i nikako ne bih poistovetila trajanje pripravničkog staža sa spremnošću nekog zdravstvenog radnika za izazove u karijeri, i takođe se ne bih složila da možemo da povežemo zdravstvene radnike čiji fakultet traje 6 godina ili 5 kod stomatologije i farmacije sa zdravstvenim saradnicima, jer zdravstveni saradnici ne obavljaju kliničku praksu kao zdravstveni radnici u prethodnom slučaju koje sam pomenula, i nije zaključno zasigurno da će zdravstveni saradnik raditi u zdravstvu. Tako da predlažem da se amandman odbije, zato što ne vidim postojanje nužnosti za produženjem trajanja pripravničkog staža. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović. Izvolite, gospođo Dejanović. Kolegice i kolege, da vidimo prvo ko su zdravstveni saradnici, da bih iznela argumentaciju zašto mislim da ne treba prihvatiti amandman. Zdravstveni saradnici su najčešće psiholozi, defektolozi, socijalni radnici, ljudi koji kad završe fakultet mogu da rade u različitim institucijama. Ne samo u zdravstvu, jedan psiholog može biti industrijski psiholog, može raditi u obdaništu, može raditi u školi. Njegov staž se ne može skratiti, jer zapravo pre nego što završi pripravnički staž i ne položi stručni ispit, on ne može samostalno nigde raditi. Da li će raditi u zdravstvu ili nekoj drugoj instituciji, mi to unapred ne znamo. Njegov staž nije dobro skratiti da bi se dovoljno edukovao eventualno i za poslove u zdravstvu. I to je osnovni argument zbog čega oni čiji su programi na fakultetima u skladu sa evropskom direktivom sa mnogo više praktične nastave na završnim godinama, to su fakulteti medicinskih nauka, treba da se razlikuju od onih koji mogu raditi i u nezdravstvenim ustanovama. Zbog toga mislim da je predlagač vlada, odnosno Ministarstvo zdravlja, vrlo korektno dalo predloge o dužini staža. Zahvaljujem. Zahvaljujem, doktorka Đukić-Dejanović. Reč ima
Reč ima narodni poslanik Balša Božović. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. U duhu onoga što su govorili dr. Dušan Milisavljević i Aleksandra Jerkov, ovo jeste gorući problem, posebno kada su mladi lekari u pitanju. Ono što očekujemo od države jeste da posveti dodatnu pažnju mladim lekarima koji se u najvećoj mogućoj meri opredeljuju da izađu iz zemlje. Ne bi bilo u redu da o našim lekarima, mladim lekarima, a pričamo o stažu, brinu više neke druge zemlje nego što brine Republika Srbija. O našim lekarima više brine i Nemačka, i Švedska, i Švajcarska, i Slovačka, i Slovenija nego Srbija. A pričali smo pre dva dana kada su u pitanju i licence koje po zakonu, dakle uslove koje oni moraju da ispune po zakonu da bi dobili licencu, i kada su u pitanju i edukacije, i sada namjerno malo šire govorimo o ovome iz prostog razloga da ne ponavljam sve ovo što su rekli moji prethodnici, a s druge strane samo da ovaj problem nekako podignemo na najviši mogući nivo. Ja razumem, gospodine Božović, niste lekar pa morate to malo šire da... Kakva je to sad konstatacija? Pa sami ste rekli da kršite poslovnik i da ne govorite o amandmanu. Nisam rekao kršim poslovnik, govorim o amandmanu, ali... Pa govorite malo šire. Ja sam razumeo to, pošto niste lekar, pa da... Gospodine Bečiću. Morate malo opširnije da objasnite ono što ste želi da kažete. Ja sam to razumeo i nisam vas prekidao, ali sami ste ubacili tu podicu. Da ne bih ponavljao sve ono što koristit ću vreme poslovničke grupe. Da ne bi se dogodilo da ponavljam sve ovo što je rekla Aleksandra Jerkov i sve ovo što je rekao dr. Dušan Milisavljević. Uz sve ono što smo napomenuli pre dva dana, dozvolite mi da završim u duhu amandmana koji se tiče mladih lekara i njihovog staža. Dakle, veoma je važno da ovo pitanje bude od najvišeg mogućeg prioriteta za Republiku Srbiju, iz prostog razloga što smo govorili i kada su edukacije u pitanju, da mladi lekari su često žrtve nekih međusobnih odnosa njihovih starijih kolega. Posebno kada su u pitanju godišnji planovi za edukacije, gde oni, na primer, ne mogu da dođu na red, i vi ste odgovorili na to pitanje pre dva dana. Iz prostog razloga što danas imamo situaciju u kojoj ne samo da su mogućnosti za zaposlenje veoma mizerni, već iz prostog razloga što se dešava to da i kada se oni zaposle, kao što je rekla gospođa Jerkov, imamo situaciju da su toliko malo plaćeni, da oni jednostavno svu svoju energiju usmeravaju ka tome da nađu neko rešenje za svoju budućnost. I oni se uglavnom opredeljuju za inostranstvo. I to je danas definitivno najveći problem. Najveći problem je taj što ne postoji mogućnost zapošljavanja u javnom sektoru. Neko ko studira 6 godina pa je na specijalizacijama nekoliko godina, pa onda imamo situaciju u kojoj još mora da odradi staž od 6 meseci do 12 meseci. Imamo problem kako tim mladim ljudima da uopšte omogućimo da imaju bilo kakvu šansu da nađu neku svoju budućnost i neku svoju sreću u Srbiji. I završavam. Nije dobro da nudimo na ovaj način prelazna rešenja. Prelazna rešenja se nisu pokazala kao dobra. Juče smo takođe imali jedan zakon o prelaznim rešenjima. I ovo kada je u pitanju staž za mlade lekare i kada je u pitanju odnos države prema njima, moramo da imamo konkretna rešenja. I s tim u vezi Demokratska stranka predlaže da ovaj staž može da bude 9 meseci. I to nije sporno, ali da nakon tih 9 meseci oni imaju sigurnu pomoć države, odnosno sigurno zaposlenje i sigurno radno mesto. I s tim u vezi smo i za sledeću sredu zajedno upravo sa mladim lekarima organizovali jednu tribinu. Dr. Dušan Milisavljević, Jaris Movsesijan iz Nove stranke, upravo želeći da mladim lekarima ponude jednu takvu opciju. Toliko, zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima ministar dr. Zlatibor Lončar. Izvolite, gospodine Lončar. Prijavite se samo, molim se. Morate ponovo baciti karticu na što je blokirala. Izvolite.
Izvolite. Pokušaću najkraće i samo činjenicama. Što se tiče zapošljavanja, i prošli put sam vam rekao, blizu 1000 lekara je zaposleno za manje od godine i po dana. Nešto manje od 2000 specijalizacija je dato za manje od godinu i po dana. Znači, to su činjenice kad pričamo o zapošljavanju. A šta mislite, zašto naši ljudi idu u Nemačku? Naveli ste primjer Nemačke, je li tako? Pa zato što isti ti lekari iz Nemačke idu tamo gde je bolja plata. Pa onda Nemačka ostane bez lekara. Znači, to se dešava i u Nemačkoj, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u svim zemljama. Znači, tranzicija je. Ne radi se da je to problem samo, da je samo problem kod nas. Znači, maksimalno je urađeno. I dobili posao lekari, i dobili specijalizaciju, skraćen staž. Sad kad se vraćamo na staž, zašto je skraćen? Zato što na šestoj godini studija imate tu takozvanu praksu i gde je procenjeno da dovoljno provedu vremena da ne treba posle staž da bude godinu dana. Zašto je ostavljeno ovamo 12 meseci? Iz razloga što završavaju te fakultete, jer ti fakulteti nisu zdravstvene struke, nisu iz zdravstva. I onda je zdrava logika da njemu treba više od 6 meseci, ako hoće da radi u zdravstvenoj struci, da mora da provede. I da je to period koji je realan i koji je svuda u Evropi, da bi se prilagodio, da bi upoznao sistem. Znači, samo su to razlozi. Postoji ni jedan drugi, ni treći, niti bilo šta. Kažete, niste za prelazna rešenja. Evo ja odmah kažem, pa ja sam bolje da krenemo nešto da rešavamo, nego da ne rešavamo uopšte. Znači, eto, to je jedini razlog. Zahvaljujem, gospodine Lončar. Reč ima narodni poslanik dr. Darko Laketić. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre i njegovi saradnici, uvažene kolege narodni poslanici, malo čas sam zaista hteo da se javim po poslovniku, zato što lično smatram da govornik koji je ranije govorio nije pričao o amandmanu i nije pričao o onome što se zaista dotiče teme pripravničkog staža. Kada govorimo o pripravničkom stažu, mislim da je zaista dovoljno rečeno. I o pripravničkom stažu zdravstvenih radnika i o pripravničkom stažu zdravstvenih saradnika. Zdravstveni saradnici, činjenica je da su radnici druge struke, dakle ne zdravstvene struke, i da oni osim u zdravstvu zaposlenje nalaze i na drugim mestima. I zato u završnoj godini njihovih studija nije definisano ono što se definiše stažom koji treba da obave u zdravstvenoj struci. To je jedini razlog zašto zdravstveni saradnici ne mogu kao zdravstveni radnici da imaju tu dužinu staža od 6 meseci, niti zdravstveni radnici da imaju kao zdravstveni saradnici dužinu pripravničkog staža 12 meseci. Mislim da je to dovoljno objašnjeno i dovoljno rečeno. Ono što bi se takođe osvrnuo na izlaganje nekog od prethodnih govornika jeste pojam specijalističkog staža. To nije tema amandmana. Prva stvar, nije tema amandmana. A s druge strane, pre svega, definisano je aktima medicinskih fakulteta mentorstvo odgovarajućih kliničara i ne kliničara. Dajte, predsedavajući, da li možete da uvedete red? Ja molim poslanike Socijalističke partije da ipak malo uvaže diskutante, uvažene lekare koji smatraju da treba o ovoj temi da govore. Kao što pažljivo slušamo gospođu Slavicu Đukić-Dejanović, mislim da treba da slušate i pažljivo i ostale poslanike. Tako je, gospodine Radenkoviću. Molim vas da zamolite svoje kolege. Dakle, medicinski fakultet... Pa zato što je velika buka iz vaše poslaničke grupe, gospodine Jovanoviću. Mogu li da nastavim, predsedavajući? Izvolite, gospodine Laketiću. Dakle, medicinski fakultet ima svoje mentore u opštim bolnicama, u domovima zdravlja, na klinikama, čiji je rad definisan apsolutno profesionalnim pravilima. Dakle, to se ne definiše ovim zakonom, a s druge strane, to je već definisano aktima medicinskog fakulteta. Ono što bi se takođe osvrnuo u ovome svom kratkom izlaganju jeste da pripadnici bivšeg režima su zaista imali mnogo vremena i prostora da u ranijem periode isprave sve ono što nije valjalo u zdravstvenom sistemu. Stoga,
ne smatram valjanim i ne smatram značajnim kada neko od njih izađe sa različitim predlozima koji govore u prilog tome da se sada lekari ne upošljavaju, a da su se tada upošljavali, da sada ne valja, a da je tada valjalo. Ja imam radni staž od 2000. godine i dobro znam šta je bilo i tokom tih godina, a dobro znam i šta je danas. U ostalom, čuli ste i podatke vezano za broj upošljenih lekara, ali isto tako smo svi zajedno svesni činjenice u kojoj se nalazi zdravstvo u zemljama u tranziciji i ne samo u zemljama u tranziciji. Vidimo da postoji odliv lekara čak i iz zemalja Evropske unije u druge zemlje. Tako da mislim da je to jedan zaista mnogo širi problem o kome ne bi trebali danas da diskutujemo, već apsolutno da se posvetimo amandmanima za koje smatram da ima stvari gde možemo produbljivati diskusiju. Hvala puno. Hvala, gospodin Laketić. Reč ima narodna poslanica doktorka Dragana Barišić. Izvolite, gospođo Barišić. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući. Poštovani ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodne poslanice i narodni poslanici, ja svakako neću podržati ovaj amandman, jer smatram da nije u skladu sa onim što je predloženo. Ovaj predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti je zaista do detalja pokušao da uredi sve ono što nije uređeno tokom više decenija. Jedino što mi je nejasno je to što se kolege iz iste poslaničke grupe, iz poslaničke grupe koja i predlaže ovaj amandman, ne usklađuju, nemaju iste stavove. Stavovi su kontradiktorni, te jedni misle da nije bitno da li staž traje 6, 9 ili 12 meseci, drugi su izričiti u stavu da staž pripravnički treba trajati 9 meseci. To mi je zaista nelogično, s obzirom na to da imaju kolege u poslaničkoj grupi lekari koji treba da ih jednostavno edukuju ako nisu sposobni da znaju šta se to na medicinskom fakultetu uči. Tako da zaista smatram, ne bih se ponavljala, ali smatram da je ovaj staž od 6 meseci dovoljan i da ovaj amandman trebamo odbiti. Hvala. Zahvaljujem, gospođo Barišić. Reč ima narodni poslanik dr. Aleksandar Radojević. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, koleginice i kolege, ja se slažem da ovih 6 meseci naravno neće ugroziti ono što se zove stručnost kolega koji će obavljati taj pripravnički staž i da taj pripravnički staž je u skladu sa onim što oni treba tamo i da nauče. Samo bih se nadovezao na diskusiju kolege iz opozicije koji je mislio da se tim stažom ili ne stažom može uticati na zapošljavanje lekara, da ga podsjetim da je dugi niz godina u prethodnom režimu važila zabrana zapošljavanja, zabrana specijalizacija, meni potpuno neshvatljivo, čak i zabrana volonterskih specijalizacija, koje je tek ova vlada otkočila, da kažem pod navodnicima, pre izvesnog vremena, a te volonterske specijalizacije bukvalno nikoga ne bi koštale i nikoga nikada nisu ni koštale u zdravstvu, jer je poznato svima da lekar na specijalizaciji je najveći radnik u jednoj zdravstvenoj ustanovi, on radi pod kontrolom svog mentora i ne košta državu baš ništa. Potpuno mi je bilo ovih silnih godina unazad neshvatljivo da su i te opcije učenja ili samoedukacije bile zabranjene od strane prethodnog režima. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima dr. Dušan Milisavljević. Izvolite, gospodin Milisavljević. Poštovani potpredsedniče, poštovani ministre, koleginice i kolege narodni poslanici, i pre 2 dana smo pričali o ovim izmenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti i danas, malo sa nekom većom tenzijom, nema razloga da dižemo tenziju oko zdravstva, s obzirom da nam je zdravstvo u jako lošem stanju. Kao ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe Demokratske stranke želim da kažem da se slažem sa nekim kolegama koji su prethodno diskutovali u vezi nekih grešaka koje su se desile ranije. Da, to su bile za mene poražavajući potezi koji su doneti u nekim godinama iza nas, kada je neko 2 godine praktično obavezao lekare da ne mogu da se zaposle, praktično da ne mogu da dobiju specijalizaciju, da moraju da obave praktično
običan klinički rad na klinikama, pa tek posle dve godine da mogu da apliciraju za specijalizaciju. Takođe, zabrana specijaliziranja, zabrana praktično volonterskih specijalizacija u vreme nekih drugih ministara su napravile veliku štetu koja se i danas praktično kao jedan zemljotres i dalje se osjeća taj jedan trusni talas. Ono što želim isto da kažem, ovde nisam se konsultovao sa kolegama, ja iskreno žalim što Demokratska stranka u godinama kada je imala mogućnost nije preuzela odgovornost za zdravstvo i prosvetu, nego je to ostavljala ministarstva, tam ta dva ministarstva ostavljala koalicijnim partnerima u tom jednom političkom namirivanju. Po meni, ta dva ministarstva su najvažnija za državu Srbiju, zato što školuju mlade i zato što leče mlade. Što se tiče trenutnog stanja, znači niko dobronamera ne želi da sapliće zdravstvenu struku, želimo da svi zajedno dođemo do jednog dobrog rešenja, održivog rešenja za zdravstvenu zaštitu, za mlade kolege i da se te godine koje su bile po mene kao profesora fakulteta poražavajuće kada je neki bivši ministar praktično zabranio, stopirao mogućnost, produžio mogućnost da dve godine vi ne možete kao mlad lekar da dođete do specijalizacije. Kada vam je neko zabranio specijalizaciju, to jeste jedan okidač da kaže pa ne, vi niste dobrodošli u našoj državi, vi niste dobrodošli u našoj zdravstvenoj struci. Polako se te greške ispravljaju, potrebno je vreme, potrebno je razumevanje sa svih strana da se zdravstvo nije tako lako da se reši preko noći. To, znači, svako mora da zna. Zdravstvo je jako osetljivo, radi se o zdravstvenoj politici, o zdravlju naše nacije i tu svaki korak mora da se meri. Neke greške koje su se desile, evo ja želim da ih priznam, su radili neki ljudi koji su vodili neke druge stranke. Ja ne želim da nosim odgovornost ispred Demokratske stranke zarad nekih grešaka koje su se desile. Želimo da jednim pristojnim načinom, jednom dobrom reformom u sektoru zdravstva popravimo sektor zdravstva i da taj zdravstveni sistem bude na ponos naših građana. To je valjda ideja i vlasti i opozicije. I zbog toga kada se priča o zdravstvenim zakonima u Skupštini Srbije, vlada jedna pristojna atmosfera i ja želim da se vratimo ka tom jednom tonu da svako dobronamerno sa nekim dobrim predlozima doprinese poboljšanje naših zakonskih rešenja iz ovog sektora. Hvala. Koristio sam vreme ovlašćenog predstavnika. Da, razumem. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Ljubica Mrdaković-Todorović. Izvolite, doktor Todorović. Hvala predsedavajući, ja ću striktno govoriti o predloženom amandmanu, smatram da ga naravno treba odbiti, ja sam fascinirana poznavanjem zdravstvene problematike od strane kvazi zdravstvenih stručnjaka koji su predlagači ovog amandmana. Naime, amandman treba odbiti zato što se ovim predlogom zakona vrši ujednačavanje pripravničkog staža kako za stomatologe, tako i za farmaceute i za lekare u trajanju od 6 meseci, zato što već na završnoj godini studija oni imaju, znači, tu obaveznu praksu. U vreme kada sam ja studirala pre 28 godina, medicinski fakultet je trajao 5 godina plus 12 meseci obaveznog lekarskog staža. I neko reče od predlagača amandmana da su u pitanju različiti aršini. Ne, uopšte nisu u pitanju različiti aršini. Što se tiče zdravstvenih saradnika, to su, kao što smo čuli, logopedi, psiholozi, sociolozi, radni terapeuti i tako dalje, da ih ne nabrajam, koji nisu završili fakultet zdravstvene struke, a da bi pružali usluge u sistemu zdravstvene zaštite, znači moraju da budu stručno osposobljeni i zbog toga je staž njihov 12 meseci. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima doktor po poslovniku. Izvolite, magistar Aleksandra Jerko, po poslovniku. Zahvaljujem, gospodine Bečiću. Član 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Ne znam da li ste čuli da je prethodna koleginica govorila o kvazi zdravstvenim stručnjacima koji su predlagači amandmana. Predlagači amandmana smo Balša Božović, ja, Goran Ćirić, Jovana Jovanović i Gordana Čomić. Ja ne znam kakvi smo mi kvazi zdravstveni stručnjaci i na šta je koleginica tačno mislila, da li ona osporava pravo narodnim poslanicima da predlažu amandmane, ako to nešto nije usko iz njihove stručne oblasti ili profesije, da li treba rasprave u Skupštini da organizujemo tako da samo oni koji su određene profesije mogu u njima da učestvuju,
a i znamo jedini ko je poznat po tome da se predstavlja kvazi nešto što nije, pogotovo kada je struka u pitanju, tako da mislim da ste morali opomenuti koleginicu da ne može poslanike koji podnose amandmane, što je naše pravo, što je naša obaveza i što u krajnjem jeste naš posao, da na takav način omalovažava, vređa i da govori o tome da smo mi nekakvi kvazi zdravstveni stručnjaci, zaista nije bilo na mestu. Zahvaljujem, gospođice Jerkov. Vodiću računa. Da li želite se Skupština izjasni? Ne, hvala. Reč ima narodni poslanik dr. Predrag Mijatović. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, dame i gospodo, u svakom slučaju da ovaj amandman ćemo odbiti, odnosno nećemo glasati za njega, jer mislim da je objašnjenje sasvim dobro dato u obrazloženju vlade, a mislim da je potpuno nepotrebno da sada širimo ovu diskusiju i mislim da kolege iz opozicione stranke možda, dozvolite mi iz izraz, malo licemerno koriste ovaj amandman, razmišljajući o tome da li će 6 ili 9 meseci... Molim vas, gospodine Mijatoviću, dobro, u redu, ako smatrate da je... Poštujte samo od vaše kolege. Da, u redu, i ako je izraz vam ne odgovara, izvinite. Da razgovaramo o tome, da li će 9 ili 6 meseci uticati na to da li će se mladi lekari zapošljavati, da li će ići ili neće ići u inostranstvo, mislim da je to apsolutno nevažno i beznačajno u tom smislu. Jer zaboravljamo jednu drugu stvar, da nije to razlog ovog stanja u zdravstvu. Kolega Laketić kaže od 2000. godine je u zdravstvu, pa možda sagleda. Ja sam 36 godina u zdravstvu i mogu da sagledam svu problematiku zdravstvenog sistema. I nemojmo zaboraviti da 15 godina, koliko ste bili u koaliciji i držali Ministarstvo zdravlja, šta je sve urađeno u zdravstvu i dokle je zdravstveni sistem Srbije doveden i na koji način. Koliko je doneseno podzakonskih i ostalih akata koji su bili koruptivni, koji su dozvolili korupciju u zdravstvu i koji su potpuno srozali ugled zdravstvenih radnika. I to je jedan od razloga zašto i mladi lekari odlaze u inostranstvo. Jer na kraju krajeva su i dovedeni mnogi do, ne možda do prosjačkog štapa, ali do krajnjeg siromaštva. Ono što sada ova vlada pokušava da uradi ne može, ono što je urušeno 15 godina urušavano, da se za 2 ili 3 godine popravi. Donosimo propise koji će uticati i vratiti ponovo i materijalno stanje i dostojanstvo zdravstvenih radnika. Ovo je jedan mali deo, jedan možda kažete i kozmetički deo, ali to je sastavni deo novog zakona o zdravstvenoj zaštiti koji ćemo u svakom slučaju doneti i vratiti dostojanstvo zdravstvenih radnicima koji ste vi svojom i svojim koalicijnim partnerima doveli na najnižu moguću lestvicu. Hvala lepo. Zahvaljujem. Reč ima dr. Darko Laketić. Izvolite, gospodine Laketić. Zahvaljujem. Gospodine predsedavajući, gospodine ministre, poštovani njegovi saradnici, uvažene kolege narodni poslanici, zaista mi je drago kada čujem da se potvrđuje jedna istina o kojoj smo svi zajedno, govorimo o ljudima iz Srpske napredne stranke, govorili ranije u jednom mnogo, mnogo dugačkom periodu, a to je da zdravstveni sistem nije funkcionisao u periodu vršenja bivše vlasti i danas smo zvanično dobili za to i potvrdu. Međutim, ono što se meni čini da bi bilo značajno bolje, jeste da je takvo priznanje i da su takve kritike došle upravo u periodu i kada se vršila vlast. Zato što su oni tada bili zaista u mogućnosti da realno menjaju sistem na način na koji danas pričaju. To je nešto što zaista uvažavam. Ali isto tako i Turgenjev je rekao svojevremeno jednu rečenicu koja kaže da istina koja nije izgovorena u pravo vreme, da je gora od laži. Ja opet ne mogu se složiti do kraja sa ovom tvrdnjom, ali definitivno ostaje žal zašto zaista u tom periodu vršenja vlasti bivšeg režima nije došlo do žestoke kritike iz njihovih redova.
Takođe, ono što želim da kažem jeste da, vezano za povredu Poslovnika koja je reklamirana, mi ovde danas govorimo u svetlu nekih termina zdravstveni radnik i zdravstveni saradnik. Očito da predlagači ne mogu biti zdravstveni radnici jer nisu iz zdravstvene struke, te iz tih razloga tumačim i ovo izlaganje koleginice Ljubice Mrdaković. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima dr. Branislav Blažić. Izvolite, gospodine Blažiću. Poštovani predsedavajući, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, pa ja sam podstaknut prethodnom diskusijom gospoda Milosavljevića, koji je rekao da ne želi da prihvati odgovornost i da Demokratska stranka ne želi da prihvati odgovornost za uništeno zdravstvo koje je bilo u prethodnom periodu, u periodu njihove vlasti, zato što je to ministarstvo vodio druge stranke, vjerojatno mislio na G17+, međutim, to svako ne može tako da se opravdava. Odgovornost je uvijek na najvećem partneru i Demokratska stranka je bila najveći partner u toj vladi i svako je mogla da utiče na to kako će na koji način G17 voditi zdravstvo. Prema tome, apsolutna odgovornost Demokratska stranka za uništeno zdravstvo i ne može se sad prati i ne može niko da ustane i da kaže ne, mi ne želimo da prihvatimo odgovornost za 10 godina uništavanja zdravstva, to je radio neko drugi u našoj vladi, a mi smo bili najveći vladi. Srpska napredna stranka prihvata odgovornost kao najveći partner ove vlade i prihvatit će bez obzira ko od koalicijnih partnera vodi koje ministarstvo. Ali ako već ne mogu da prihvate odgovornost za uništeno zdravstvo, bar da budu korektni sad kad podnose ove amandmane, pa da budu odgovorni da kažu ovo je jedan izvredan zakon, ljudi. Jedino ko je uspeo, to je uspeo SDS da kaže prihvatamo ovakav zakon koji je odličan, koji je jedan napredak u zdravstvu i ne ulažemo amandmane. Ovi ostali iz opozicionih partija pokušavaju nekim amandmanima da degradiraju nešto što ne može. Pa sad, staž će da traje ne 6, nego da tražimo da traje 12 i to je amandman. Pa medicina je trajala 5 godina, onda je staž bio 12 meseci. Sad medicina traje 6 godina, pa je staž 6 meseci. Zato što je ta 6. godina, upravo onih 6 meseci, praktične nastave koje treba da se provede. Pa to su kristalno jasne stvari. Kao što je kristalno jasno, kako je profesor Đurić objasnio šta je to suština da se izjednači nastavni deo i onaj zdravstveni deo jednog profesora univerziteta. Pa mi vam podnosimo toliko jasne stvari, sad ćemo takve amandmane da dobijemo od opozicije da treba u Svilajncu da bude klinika. Pa čekajte ljudi, nemojte to da raditi. I onda kad to slušamo, takve amandmane Demokratske stranke, mene čudi kako Demokratska stranka ima 5% uporištu građanima, kad takve amandmane podnosi, tako su trebali da imaju 2%, to bi trebalo maksimum u odnosu na znanje, u odnosu na demagogiju koje nam ovde prosipaju. Hvala vam lepo. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Gordana Čomić. Izvolite. Zahvaljujem, koristim vreme poslaničke grupe Demokratske stranke. Amandman o kome je reč odnosi se na član 4 kojim se utvrđuje šta i kako mogu zdravstveni radnici i zdravstveni saradnici kada je u pitanju samostalni rad, pripravnički staž i koliko traje. I naš amandman se odnosio na stav 4 koji kaže pripravnički staž za zdravstvene radnike i zdravstvene saradnike sa višom, odnosno srednjom stručnom spremom traje 6 meseci. Amandman koji smo podneli glasi da se reč 6 zamenjuje sa rečju 9. I ako radimo u skladu sa članom 106 Poslovnika, onda je o tome da li je argument da bude 6 ili 9 meseci bolji ili nije, trebalo da bude tema, ali pošto vidim da se ovde široko razume šta je član 106 i šta je tema dnevnog reda, da onda dam svoj prilog. Koliko god je svakome volja da bira argumentaciju o lošim rezultatima u zdravstvu, o lošem stanju u zdravstvu, o nedostupnosti zdravstvenih ustanova ogromnom broju ljudi u Srbiji, to je svačije pravo i svakome je na volju da izabere šta je argument koji će delovati uverljiv. Ono što ja mogu da podelim sa svima koji biraju argument da je za to kriva Demokratska stranka, sad da li 12, da li 15 godina, mogu samo da osporim taj argument da to neće popraviti ni stanje u zdravstvu, niti pristupnost zdravstvenim ustanovama ljudima koji žive u Srbiji, ali na to svaki narodni poslanik ima pravo da bira argumentaciju. Problem sa tom argumentacijom, neko drugi je kriv, nismo mi, je što ona ima ograničen rok trajanja.
i dešava se u svakom društvu i nakon svakih izbora ograničeno. 6 meseci do godinu dana nakon što se formira nova vlada. Sve dalje od toga služi samo za pokrivanje nedostatka rezultata, što je zajednička šteta. Ono protiv čega imam zaista protiv u argumentaciji su sloboda da se biraju ad personam argumenti i da se podnosioci amandmana diskvalifikuju na bilo koji način, a u pravima i obavezama koje imaju po Ustavu i po zakonu u Narodnoj skupštini. Zašto tražimo 9 meseci? Zato što smatramo da je vreme koje treba da se provede na pripravničkom stažu od 6 meseci nedovoljno. Zašto smatramo da je nedovoljno? Zato što znamo šta je to što tokom pripravničkog staža trebaju ljudi sve da savladaju kao praksu i da steknu kao iskustvo da bi bili od poverenja ako i kada posle pripravničkog staža zaista rade sa ljudima. I ne sporeći nikome pravo da drugim ljudima da smatraju da je argument kad drugim ljudima osporite pravo da misle i da kažu, moje pravo da vam kažem da to em neće nikoga ubediti da ima bolji pristup zdravstvu sada nego pre godinu dana, em svi imamo dovoljno podataka o tome šta i kako se tokom reformi zdravstvenog sistema radilo da bi se ustanovilo zdravstvena zaštita za koju delimo želju da bude jednako dostupna svima. Pošto nema volje da se razgovara o argumentima, nego je izbor argumentacije diskvalifikacija podnosioca amandmana, to je naravno izbor koji uvek govori sve o onome ko takav izbor pravi, da diskvalifikuje čoveka, a ne ono šta piše ili šta se govori, i tu se manje više ništa ne može, to je karakter kojim se takav argument bira. Hvala vam. Zahvaljujem, gospođo Čomić. Reč ima doktor Ljubiša Stojmirović. Izvolite, gospodine Stojmirović. Hvala. Poštovane koleginice i kolege, ja ću odmah da krenem sa ovim amandmanom vezano za dužinu pripravničkog staža. Potpuno je normalno i opravdano da svako od nas ima svoje viđenje i ja podržavam vaš stav da predlažete 9 meseci. To je vaše viđenje, vi ste dali argumente. S druge strane, vlada je predložila, odnosno podnosila se ovog zakonskog projekta, predložio 6 meseci, što je isto legitimno i što može isto da se brani kao i ovo vaše. E sad, šta je tu po meni bitno? Po meni je bitan kvalitet tog pripravničkog staža, koliko ćemo mi tim ljudima u tom periodu, odnosno oni koji budu nadležni za to, omogućiti da mnogo toga nauče, odnosno da dovoljno toga nauče kako bi samostalno krenuli posle na svoj posao. Šta je ovde veoma važno? Veoma važno je to što smo mi, bez obzira, ne mogu da kažem da je samo prethodna vlast, nego unazad 15-20 godina i više, mi smo svi sistematski i postepeno uništavali i obrazovanje i zdravstvo. I došli smo u jednu situaciju gde sad je pripalo ovoj vladi da ona pokušava mnogo toga da reši što su zabrljale generacije unazad. Svi mi, bez obzira da li smo pozicija ili opozicija, moramo da im pomognemo da se taj posao reši na zadovoljstvo svih građana Srbije. Dobro obrazovanje će stvoriti dobre stručnjake u zdravstvu, a dobri stručnjaci u zdravstvu, lekari, medicinsko osoblje i tako dalje su neophodne za svaku naciju, pa tako i za ovu našu. Ništa neće biti srećni građani Srbije zbog toga što ćemo se mi sad ubeđivati ko je više štete naneo zdravstvu, da li ministar iz ove stranke ili iz one stranke, ali to nas ne opravdava, nikog od nas ne opravdava. Taj ministar ili ti ministri koji su bili, imali su period u kome su trebali da reše mnoge probleme, nisu ih rešili, ostavili su ih kolegi Lončaru i on je sad u situaciji da mora da rešava nešto što nije on zabrljao. Ja se nadam da ćemo biti svi dovoljno mudri da se saglasimo da je ovo jedan zakon koji nam je neophodan, koji je u ovom trenutku onakav kakav jeste i sa vašim predlozima
ako se neki amandmani prihvate od svih poslanika, nevezano samo dalje pozicija i opozicija, taj zakonski predlog će biti poboljšan i mi ćemo u ovom trenutku imati takav model. Da li će taj zakon ostati večno? Pa neće. Vreme, život nas uči da je sve promenljivo, promenit će se i ovo. U medicini, koja po meni više nije samo zanimanje, to je i nauka, i praksa, i zanimanje. Mi vidimo da su promene izuzetno brze. Mnogo toga što je do juče bilo važeće, promenilo se. Nauka ide napred, medicina ide napred i mi ćemo biti suočeni za godinu, za dve, za pet, možda i nekoliko puta da menjamo ovaj zakon. Zato mislim da nema potrebe da napadamo jedni druge, ali mislim i da nema potrebe oko ovakvih stvari da trošimo mnogo vremena. Vi ste izneli argumente po kojima bi trebalo to da bude 9 meseci, vlada je predložila da bude 6 meseci, neće biti nikakvih problema ako ostane predlog vlade, kao što ne bi bio problem ni da se prihvati vaš predlog. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministri, naravno da ja predlažem da se amandman odbije. 6 meseci za pametnog dovoljno, za one druge nije dovoljno ni godina, 2, 3, 4, a boga mi za neke ni 5 godina ne bi bilo dovoljno da se edukuju, s obzirom na diskusije jednog kolege iz stranke bivšeg režima, koga baš nisam najbolje razumeo, pa predlažem u buduće da se meni dodeli prevodilac kad taj kolega govori, jer jednostavno to je neka verzija srpskog jezika, ali ja nisam razumeo da li je uopšte razgovarao o amandmanu i ono što je govorio je za mene bilo sasvim nerazumljivo. Ja cenim čak i pokušaj samokritike stranke bivšeg režima koji kažu, znate, mi smo to, a to nije apsolutno tačno, prepustili nekom koalicijnom partneru, ni to nije apsolutno tačno. S obzirom da treba da znaju ono narodno znanje i mudrost koja se prenosi s kolena na koleno, da nije kriv samo onaj koji je nešto uradio, već je kriv i onaj koji to nije sprečio, a bio je u poziciji da to spreči, da to kazni i tako dalje, tako da odgovornost veća na onome ko nije sprečio, ko je to primetio, ali ništa nije činio da se nelogičnosti u oblasti zdravstva isprave. Nije tačno da baš se nisu pitali u zdravstvu, ako uzmemo primer u Vojvodini. 15 godina odlučuju o zdravstvu, da Republika sve plaća, ali oni postavljaju svoje kadrove. Nemoj da mi kažu da nisu odgovorni za nepotizam, recimo, kad se supruga njihovog lidera nađe na mestu upravnika urgentnog centra, da pri tome nema određena akademska znanja, odnosno nije predavač, što je bio neophodan uslov za to. Ne mogu da kažu da nisu odgovorni kad im direktor kliničkog centra ima istu rampu na kliničkom centru, istu rampu ispred njegove kuće, čak se i na isti daljinski ispravljač, na isti daljinski onaj upravljač otvaraju kapije. Znači, ne trebaju imati dva. Tu se jasno vidi namera korupcije, tako da taj pokušaj samokritike, da se kao oni ništa nisu pitali, ja cenim, ali treba reći da se to ne odnosi na teritoriju Vojvodine, gde se recimo kupovala oprema, to svakako ministar zna, 100 recimo za za trudnice od, ne znam, 6.000 evra je plaćen, 28.000 evra, po 5 puta su cene naduvavane. Dakle, verujem da je 6 meseci dovoljno za pametnog da se edukuje, za one druge možete ih staviti godinu, dve, tri, a po nekim diskusijama neki ne bi uspeli tu specijalizaciju da na odgovarajući način savladaju i za 5 godina. Ne mogu da se složim sa time da, eto, krivica je samo subjektivne prirode, mislim da je tu bilo, više toga. Šta reći o javnim nabavkama u Vojvodini koje su bile bez plana i finansijskog plana, koje su bile u vrednostima od po 2 milijarde za koje niko nije odgovarao. Dakle, to što je pokušaj otklona svih grehova, šta reći o ekonomskom devastiranju zemlje koje je
uglavnom krivica da je zemlja uništena, zapuštena, da su plate zdravstvenih radnika na nivou na kome jesu, zahvaljujući tome što je ekonomija, što nema dodatne vrednosti itd. Što sve mi sad moramo da uradimo da ispravimo sve anomalije. I neko sad kaže, znate šta, mi jesmo malo odgovorni, ali odgovornost bila u tome što smo mi to prepustili nekom drugom itd. Onaj ko nije sprečio, taj bolest nije lečio, podneko je odgovoran kao i lekar koji dođe, vidi pacijenta, da nije zdrav, ali neće da ga leči i kaže ja ću to prepustiti medicinskoj sestri. Takvim situacijama lekar odgovorniji nego od medicinske sestre koja nije kvalifikovana bila za lečenje, a njoj je bilo prepušteno to pravo da se stara o pacijentu. Prema tome, ja mislim da su oni odgovorni i to glavni isključivi krivac za stanje u zdravstvu i nemaju pravo svoje pocepane prljave čašope u Vojvodini za koje su oni odgovorni da nabijaju nama nos. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima dr. Mileta Poskurica. Izvolite, gospodine Poskurica. Zahvaljujem se. Pa ne znam, možda smo preterano otišli u priču oko nečega što je već u zakonu postojalo, jer se ovde uglavnom diskutuje o stažu, produženju staža doktorima medicine na 9 meseci umjesto na 6, kako je zakonom bilo i predviđeno, pa ja lično otvaram upit što to nije amandmanskim intervencijama ili izmenom zakona, kako nas inače zagovornici ove teze bombarduju raznim zakonskim predlozima, urađeno ranije, a mi smo sada samo ovim izmenama uradili i za druge zdravstvene radnike i sveli i njih na 6 meseci, budući da zaista, evo ja to sad moram i da pokažem, ne verujem da će to stići kamera da zoomira, gde piše da nastavni plan i program podrazumeva taj praktični rad, klinički staž i urgentna stanja, dakle nešto najurgentnije, najvitalnije unutar celog semestra i onog perioda prakse koju oni imaju u toj godini koja je završna godina studija. Šta njima, stažerima, ajde se vratimo na medicinu jer se govori o medicinarima, ostaje? Ostaje onaj neposredni susret sa pacijentom koji ostvaruju u opštoj praksi, u ambulantama sa lekarom koji je po iskustvu određen da im bude. I to i jeste suština, to i jeste srž. Možda bi se ovde moglo diskutovati oko toga na koji način, kako se biraju ti lekari, u koje ustanove idu. Koliko smo to hteli ili nismo hteli da centralizujemo, recimo u Hrvatskoj vi imate konkurs da se ide na staž. U zdravstvenu ustanovu rade kliničkog centra ili kliničko-bolničkog centra konkursom možete iz jednog dela Hrvatske otići u drugi da biste došli do staža. Tako se vodi evidencija, ali je drugačiji režim studiranja i to je drugačije tamo udešeno. Dakle, pridaju tome jedan veliki značaj. Mi to kroz najozbiljniji mogući način u Srbiji sad rešavamo tako što na toj šestoj godini studija to provodimo kao obaveznu svakodnevnu aktivnost stažera, studenta tada. Dok su ranije to bili klasični stažeri unutar jednogodišnjeg kruženja, oni su bili pisači istorija bolesti. Osobe koje su zavisno svome interesu i volji mentora mogle ili nisu mogle da siđu u aseptičku salu, da vide nekakvu povredu u prijemu, da uradi diferencijalnu dijagnostičku trijažu. Sada je to već ukalupljeno u obaveznu normu ponašanja i nečega što on mora da vidi. Tako da on ima jednako veliku težinu, da ne ponderiramo sa onim što ima u drugom delu koji pretežno provodi u domovima zdravlja, dakle u opštoj praksi sa onim što će raditi i naravno u institucijama primarne zdravstvene zaštite, druge vrste, odnosno one koje se bave higijenom, epidemiologijom, da nauči režim vakcinacija, da nauči režim kontrole itd. Dakle, dovoljno, a sa treće strane, konačno, ovo što je urađeno je u dogovoru sa komorama urađeno, a komore u tački 5, u svojim ostalim nadležnostima, baš definišu ovaj problem. Dakle, Ministarstvo zdravlja je samo poslušalo predlog komora, što ste mogli u vreme kad ste imali komoru pod apsolutnom vlašću i sami da predložite da se to sa negdašnjih 6 meseci za medicinare i 12 za ostale ili vrati na 9 za sve ili smanji drugim ili već šta god. Sad kad smo na pragu, što ni politički ne vidim da je korisno, da se sad nekome sa 6 meseci vrati na 9 meseci staža. A gde bi ga to proveo? Gde bismo tih još meseca, 3 meseca mimo onoga što on provedi u glavi ili u koji deo, u koji segment? Gde bi on to proveo? On ne može više po okviru staža kako je propisan pravilima komore i ranije pod zakonskim aktima, gde mora da se provede sve da bi se staž završio. Prosto ne vidim, sem jedne jalove priče koja bi sad trebalo da bude nekako suprotstavljena predloženom delu zakona. Možda je nama to bio ranije veći problem koliko je kvalitetno što se dobije. E, sada se taj deo
stovario na opštu praksu domove zdravlja, gde zajedno sa lekarom rasterećen supervizora, koji je profesor, docent, koji ga gleda, koji misli da ga još uvek ocenjuje, sada ne, sada mu je kolega iz prakse, koji mu pokazuje i kako se piše uput, kako se tumače analize i kako se piše laboratorijski uput i najveću muku za njih kako se uđe jedinstveni sistem registrovanja kompjuterskog pisanja recepata, dijagnoza i tako dalje i tako dalje. Oni se tu oporave. Naravno da uvek i pretežno, ili ajde da kažem uvek, ali najčešće to ipak zavisi od samog kandidata, koliko će ozbiljno shvatiti ono što mu se pruža i koliko će kvalitet iz njega teorijski, rekao bih samo solidno potkovanog budućeg obrazovnog sistema koji traži brzo instant učenje i pitanje retencije znanja kakva je, ali sistem nudi kakav jeste, mi imamo takav i takav, pošto mi ja koji ga ne volim, pružamo maksimum, koliko oni zadrže u glavi ne znamo, ali ovaj deo njihove naknadnog, njihovog posrednog uključivanja u doktorski život je zaista dobar i ne vidim da bilo šta ovde treba menjati i mislim da smo preterano oko ovoga diskutovali. Ja sam hteo da vam dam samo obrazloženje iz programa svih medicinskih fakulteta koji sam prikazao i stava lekarskih komora i obaveze lekarske komore da takve odluke i takve predloge daje, što su i jedna i druga i treća komora dale i ja ne znam više koga bi trebalo o tome da pitamo i sa kime da se konsultujemo. Hvala. Zahvaljujem, doktore Poskurica. Reč ima narodni poslanik doktor Ninoslav Girić. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, koleginice i kolege narodni poslanici, ja ću se truditi da budem zaista kratak. Ovaj amandman svakako treba odbiti iz jasnih obrazloženja kolega koje su govorili u prilog tome. Mislim da probleme u zdravstvu ne treba na način na koji je jedan od opozicionih poslanika pokušao da politizuje. Vas ću zamoliti, predsedavajući, da u dalje raspravi ne dozvolite da idemo u širinu, je zaista problematika u zdravstvu nije od juče. Vladi i ministarstvu i ministru treba odati zaista priznanje što se uhvatio u koštac sa ovom problematikom i što se ide jednim pozitivnim trendom koji treba dalje nastaviti. Dobar je stav kolege Mirisavljevića da svi moramo da pomognemo ovu priču, da je dalje ne politizujemo i mislim da će to tako u narednom periodu i biti. Svakako ovaj amandman treba odbiti. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Mirjana Dragaš. Izvolite. Hvala vam, poštovani predsedavajući, gospodine ministre, kolege poslanici. Već ova debata koja je bila oko ovog predloga amandmana pokazala je naše zajedničko veliko interesovanje u stvari i za sam ovaj amandman, odnosno rešavanje ovog pitanja, ali i u celini i za čitav ovaj predlog zakona koji je pred nama. Ja bih se samo kratko uključila, potaknuta prethodnim diskutantima, da napomenem da jeste, smo svi kao građani bili dugo godina svedoci urušavanja odnosa stanja i pozicije u oblasti zdravstva, što je sve imalo velike posledice i uticaj i na ostvarivanje prava pacijenata i položaj nas koji smo korisnici svih tih zdravstvenih usluga. Ali prosto moram da kažem da je neko zaustavljanje tog lošeg odnosa nekako bilo i u vreme kada je, i to moramo istine radi, da kažemo i u vreme kada je doktorka Slavica Đukić-Dejanović postala ministar, jer da podsjetim sve poslanike da smo mi ovde u Skupštini zdušno glasali za predloge zakona koje je ministarstvo u to vreme donosilo i usvajalo. Pre svega ću pomenuti zakon o zdravstvenoj zaštiti, zakon o socijalnom osiguranju, koji je utemeljio neke nove odnose i oni su bili u svakom slučaju proevropski, ali su isto tako ustanovili neke odnose između institucija primarne, sekundarne i tercijalne zaštite i sećam se rasprave koja je u to vreme bila vrlo zastupljena ovde o značaju koji ponovo dobijaju domovi zdravlja kao institucije koje su najneposrednije okrenute građanima. Vraćen je njihov ugled i značaj tih institucija, naročito u razvijanju preventive i unapred, što kažu, tih preventivnih predloga, na čemu sam sigurna da ćete i vi prosto nastaviti da radite. Zakon u to vreme je donet o pravima pacijenata koji je prosto otvorio neke nove pozicije, kao i novi prvi put donet zakon o pravima pacijenata sa mentalnim smetnjama. Ja bih ovde naglasila da je sve ono što je rađeno u tom periodu i vaše ministarstvo sada
nastavilo jeste u stvari sređivanje i ukupne evidencije oblasti zdravstva, sređivanje svih tih, što kažu, zdravstvene dokumentacije u celini, što stvara jednu zdravu osnovu da se u samom sistemu zdravstvene zaštite ide dalje u ozdravljenje, u jačanje njihove pozicije, njihove uloge, raspodeli njihovih funkcija, a ono što je najvažnije, o čemu u stvari danas diskutujemo, jeste o odgovarajućem, vrlo pažljivom i sa poštovanjem odnosu prema mladim lekarima koji sutra treba da nastave vaše današnje aktivnosti i vaše delo, čime ćemo mi obezbediti da zdravstveni sistem bude, i kako sam u svojoj prethodnoj raspravi govorila, sistem u koji ćemo mi kao građani imati veliko poverenje. Hvala. Hvala. Dr. Radojević, izvolite. Poštovana predsednice, gospodine ministre, koleginice i kolege, ja sam protiv amandmana koji predviđa da lekarski ili pripravnički staž traje 9 meseci umesto 6 iz više razloga. Žao mi je što je cenjena koleginica Čomić napustila sednicu, ali ona nas optuži, da li nas ili kao vladajuću većinu ili vladu kao predstavnika vladajuće većine, da nema volje da se razgovara argumentima na tu temu. Ja bih želeo da sa par argumenata razgovaram na tu temu. Zašto tako mislim? Naime, od početka studija medicinskog fakulteta svaki dan studenta medicine je vezan za vežbe koje posle predavanja traju praktično celoga dana. Od hemije i čuvene anatomije i mučnine i padanja u nesvest na vežbama sa prvim kontaktom sa leševima do čuvenog hvatanja žaba po vežbaonici na fiziologiji, pa sve do onih prvih kliničkih vežbi kada se na prve injekcije ili prve agresivne metode takođe studentima smuči. Dakle, svaki dan studiranja na medicinskom fakultetu obiluje vežbama i suština upravo studiranja medicinskog fakulteta je vežbe u principu sa profesorima, sa asistentima, sa docentima, koje od početka klinike vezuju svakog studenta za bolesničku sobu, za bolesnički krevet i za pacijenta na kome zajedno sa svojim učiteljima vežbaju svakodnevno i celodnevno. Dakle, zaista je puno argumenata na tu temu da su studije medicinskog fakulteta prvenstveno vezane za vežbe i oni zaista moraju da vežbaju jer se osposobljavaju za posao koji se radi na živim ljudima, na živoj deci, na onome što je najosjetljivije, valjda i najsloženije od svih poslova koji se mogu obavljati u ljudskoj vrsti. Zbog toga mislim da produženje pripravničkog staža od 3 meseca na ono što se zove studiranje i vežbanje od 6 godina zaista ne znači puno, pogotovo studentima koji su se svojim studijama bavili ozbiljno onako kako treba da se bavi svaki ozbiljan student medicine. Nadam se da sam koleginici u odsustvu pružio dovoljno argumenata, a u svakom slučaju može se pričati na temu vežbe i praktične nastave na medicinskom fakultetu satima, a ne samo ovoliko koliko sam ja za ovih par minuta pričao. Ali argumenti su naravno i to što je za vreme bivšeg režima, kome je i ona pripadala, u bolnicama u Čačku, bolnicama u Srbiji, kao i u Čačku, desetkovan kadar za vreme one čuvene zabrane specijalizacija i zabrane volonterskih specijalizacija, tako da ću ponoviti ono što sam prekjuče rekao na plenarnoj raspravi, da recimo bolnica veličine moje bolnice u Čačku, koja ima 180 zaposlenih lekara, za 3 ili 4 godine gubi nekih 30 ili 40 lekara zbog odlaska u penziju, a pritom kadrovskim planovima u zadnjih 10 godina nije omogućeno školovanje specijalista lekara koji će naslediti njihova radna mesta. Toliko o argumentima. Hvala. Hvala. Na član 4. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Izvolite, Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre gospodine Lončar, uvaženi gosti iz ministarstva i poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, predlažem da uključite ovaj
uređaj za matematičke operacije i da mi on meri 7 minuta za ovaj govor, dakle 5 minuta po amandmanima na koje imam pravo ili u svakoj amandmanskoj raspravi i 2 minuta za amandman. Ukupno 7. Jer nisam iskoristio 5 minuta prethodno. Evo, ja ću se uključiti umesto mašine. 7, dakle, minuta. Poštovana gospodo, ja nisam lekar. I uoči rasprave, u načelu, o ovom predlogu zakona, poštovana gospodo, kao što je i red, ja sam zakazao konsultacije sa članicama i članovima Saveta za zdravstvo Nove stranke, gde radi i veliki broj lekara, poštovana gospodo. Konsultovao sam se, pronašli smo izvesnu logiku na osnovu koje smo podneli amandmane na ovaj predlog zakona i jedan od tih amandmana je amandman na član 4. Ja zato molim narodne poslanike da ukoliko se desi da se jave za repliku, za komentarisanje naših amandmana, da uvaže ovaj naš napor i da ne koriste argumentaciju kvazi stručnjaka, nepoznavanja materije, jer smo konsultovali prave ljude. Podneli amandman na član 4, evo šta mi predlažemo, poštovana gospodo. Naš predlog je da pripravnički staž za zdravstvene saradnike sa visokom stručnom spremom traje 9 meseci. Mi smo ovako zamislili, razgovarali, zaključili. Zdravstveni radnik sa visokom stručnom spremom 6 meseci treba da stažira. Ovaj o kome je ovde reč, zdravstveni saradnik sa visokom stručnom spremom 9 meseci, a oni ljudi sa višom školom da imaju staž od 12 meseci. I da imamo taj stepenasti jedan pristup koji podrazumeva 6, 9 i 12 meseci. Mi smo ovde ponudili dodatnu argumentaciju, saopštili smo da smatramo da je primereno da za zdravstvene saradnike sa visokom stručnom spremom pripravnički staž traje 9 meseci, jer je to, ministre Lončar, dovoljan period za postizanje kvaliteta u radu. Ja mislim da je jasna naša logika, poštovana gospoda. Ja sam onda pročitao jutros zašto naš amandman na član 4 nije prihvaćen. Ministar Lončar nam je odgovorio ovako. Amandman se ne prihvata iz razloga što je zdravstveni saradnik, lice sa visokom stručnom spremom, koje nema završeni fakultet zdravstvene struke i koje obavlja određene poslove zdravstvene zaštite u zdravstvenoj ustanovi, zapeta, odnosno privatnoj praksi, zapeta, zbog čega je neophodno da obuka tokom pripravničkog staža traje duže nego što je to propisano za zdravstvene radnike sa visokom stručnom spremom. A poštovana gospodo, pa i trajaće duže i ako se prihvati naš predlog. Jer zdravstveni radnik sa visokom stručnom spremom imaće staž od 6 meseci, ovaj na koga smo mi intervenisali, zdravstveni saradnik sa visokom stručnom spremom 9 meseci i ministar Lončar, to je za 3 meseca duži pripravnički staž. Prema tome, naša argumentacija se uklapa u osnovni argument onoga što je rekao ministar Lončar. I ja sada pravo da vam kažem, mislim da i građani, a verujem i vi narodni poslanici, nećete zaista moći da razumete kako sada da ne poštujemo logiku i da glasamo za naš amandman kada se naša argumentacija poklapa sa onim maltene što je argument gospodina Lončara, a mi nudimo i dodatnu argumentaciju. To je jedna stvar, poštovana gospodo. Druga stvar, koja ja mislim veoma važna za ovaj trenutak ovde, tiče se upravo onoga što je središte ovoga zakona o zdravstvenoj zaštiti. Mi smo pitali gospodina Lončara ovde, na osnovu čega je? Evo vidim da gospodin Girić, gospođa Mrdaković, to su sve lekari, prate sada ovde, nadam se da će diskutovati. Mi smo pitali gospodina Lončara, gospodine Lončar, na osnovu čega ste vi tvrdili da je manji strah od nemogućnosti lečenja kod građana u našoj republici? Kada smo mi ovde tvrdili da je taj strah ogromni, poštovana gospodo. I onda je nama gospodin Lončar odgovorio, pa eto vi finansirajte istraživanje, pa će istraživanje to da vam pokaže. Pa poštovana gospodo, pa gospodine Lončar, kako to? Pa valjda ako imate stav oko nečega, valjda ste taj stav izgradili na osnovu neke argumentacije, na osnovu istraživanja koje je sprovedeno, a ne ovako.
da dođe ministar i kaže manji je strah, a vi finansirajte istraživanje pa mi pokažite da je manji. Pa kako, gospodine Lončar? Ili, gospodine Lončar, kada vi kažete naši lekari odlaze u Nemačku, iz Nemačke odlaze u Norvešku i tako dalje i tako dalje, i onda vi kažete pa to su neki procesi tranzicije i lekari su u tranzitu, ali ja primećujem, poštovana gospoda, smo mi ta prva tačka. Odavde odlaze, a ko dolazi, ministre Lončar? Kada ovi naši lekari odu u Nemačku, kada nemački lekari odu u Norvešku, ko će da dođe kod nas? Hoćemo mi ovde da ostanemo upražnjeni za sva ta mesta? Niste rekli odakle dolaze kod nas, na primjer, da se popune ova mesta? Jer u Nemačkoj su se osigurali, kao što ste sami rekli. U Norveškoj su se osigurali sa nemačkim lekarima. A mi? Kako ćemo mi da nadomestimo toliki odlov lekara? Evo ovo, gospođo Rakonjac, na primjer, da čujemo odgovor na to pitanje. I još jedna stvar. Mi smo ovde, ministre Lončar, svaki put kada dođete, pa i sada kada ste došli, i kada smo u načelu raspravljali, i sada povodom našeg amandmana član 4, vama saopštili, hajde da se usmerimo ka temeljnoj reformi sektora zdravstva. Za ovih godinu i 8 meseci stalno ponavljamo dve reči, Beveridžev model, da se unese u sistem zdravstvene zaštite kod nas. On, ministre Lončar, podrazumeva taj sistem da svi građani naše republike, nezavisno od toga da li su zaposleni ili su nezaposleni, da li im se uplaćuju doprinosi ili se ne uplaćuju doprinosi, da je svako od njih siguran za besplatnu primarnu zdravstvenu zaštitu, a da se mi ovde obavežemo da ćemo taj deo te zdravstvene zaštite finansirati iz budžeta. Gospodine Lončar, ja na primer mislim da je to nekakva civilizacijska stvar. Kada bismo to uradili, e onda bismo mogli da tvrdimo da zaista delamo tako da se smanjuje strah kod naših građana od nemogućnosti lečenja. Dok to ne uradimo, ne možemo to da tvrdimo, ja mislim. Gospodine Lončar i uvažene dame i gospodo narodni poslanici. Hvala vam. Ministar Lončar, izvolite, ministar. Prvo, dobro je da ste postavili ovo pitanje odakle ćemo mi da imamo lekare, ali ste trebali da se informišete da imamo 2.500 lekara na birovu i 9.000 sestara i medicinskih tehničara. Znači, mi taj problem nemamo, gospodine. Mi imamo onaj problem koji je napravljen ranije i o kome smo pričali, da nije bilo specijalizacija, da se nisu davale, da se nisu zapošljavali ljudi i da je morao da bude obavezan staž. I zato smo došli u ovu situaciju. Mi dovoljno imamo lekara, znači u tome i zato mi ne brinemo. A vi sigurno znate i zašto odlaze lekari iz Nemačke, i zašto odlaze iz Slovenije, iz Hrvatske i bilo gde. Naravno, idu tamo gde su bolji uslovi. I to je normalno. Ali u ove uslove, što sve ovo niste uradili ranije? Pa mi ne bi došli u ovu situaciju. Pa ne ja. Pa dobro, nema veze, niste vi. Nema veze, niste vi. Tako da, da je to, nemamo taj problem, odakle ćemo imati lekare. To je jednostavno. Što se tiče istraživanja, ja mislim da istraživanja dovoljno govore, jedino ako se nešto promenilo u zadnjih par dana. Ja sam vam zato rekao, ako ima nešto da mi ne znamo, pa vi ga pre vremena isfinansirajte neku, da se vidi. A inače, to je svima poznato. Nije tema ni da pričamo kakva su istraživanja i šta kažu. Samo moment, li ste opet prepuna. Prvo, dr. Darko Laketić, bit će sigurno ubeđena sam. Poštovana predsednice, poštovani ministre, njegovi saradnici, uvažene kolege narodni poslanici, pre svega od govornika koji je ranije izlagao, prvi put čujem iskreno za neki stepeničasti ili stepenasti pristup rešavanja problema. Mislim da je taj termin pre svega primereniji građevinarstvu, inženjerstvu, a ne u zdravstvu i medicini. Mislim da se danas na osnovu ovog predloga zakona i na osnovu svega ovoga što smo čuli, zaista vidi da se stvari rešavaju na jedan sasvim drugačiji način. Da se ovaj pripravnički staž o kome u amandmanu govorimo se rešava na osnovu brižljive analize studijskog programa
lica koji nisu zdravstveni radnici, već zdravstveni saradnici. Kao što se brižljivom analizom studijskog programa zdravstvenih radnika dobilo rešenje koje je predloženo, to je da bude staž u trajanju 6 meseci, a kod zdravstvenih saradnika da bude 12 meseci, a ne nikakvim stepeničastim ili stepenastim pravilima ili analizama. Dakle, nije poenta da to bude 6, 9, 12, kako bi neki rekli, nego je poenta da to bude smisleno, da zdravstveni radnici već imaju u studijskom programu deo staža, odnosno deo studijskog programa koji obavljaju, a koji je preklopljen sa pripravničkim stažom, te i on niži po broju meseci, i zdravstveni saradnici upravo nemaju taj deo na završnoj godini osnovnih studija, zato je pripravnički staž u trajanju 12 meseci. Mislim da je tu sve jasno, ali takođe smatram da se i ovaj zakon i ovaj amandman na ovaj način dodatno i politizuje i unosi se jedna neprofesionalna priča apsolutno u ovu tematiku, što mislim da nije uput. Hvala. Kako replika, ja nisam pomenuo. Ni, naravno. Pažljivo sam ja slušala. Tražim te nijanse za vas, da vam učinim. Dr. Vesna Rakonj. Zona bude ošta. Hvala, uvažena predsedavajuća, poštovani ministre, drage kolege. Ja se nadam da ću uspeti da dam odgovor mom uvaženom kolegi zašto pripravnički staž za zdravstvene saradnike treba da bude toliki koliki je propisan. Pre svega, kao što znate, ja dolazim iz ustanove koja pripada čistoj preventivi, a to je Zavod za javno zdravlje, i mi imamo mnogo više, da kažemo, saradnika nego čak i zdravstvenih radnika, uposlenih koji rade korektno svoj posao u laboratorijama koje su neophodne, znači, za vršenje nekih analiza. Svakako smatram da je 12 meseci adekvatan period, jer oni moraju da se upoznaju sa radom i zdravstvene ustanove i da steknu neka znanja kada je zdravstvo u pitanju. Mi imamo dosta hemičara, znači imamo biologe koji mogu da budu i nastavnici hemije i nastavnici biologije, ali ako se opredele za rad u zdravstvenoj ustanovi, onda moraju da ispoštuju protokol koji je predviđen za rad u zdravstvenoj ustanovi na osnovu iskustva, na osnovu plana i programa, kako bi mogli kasnije da napreduju, da se usavršavaju i da upisuju specijalizacije koje će biti usko vezane za posao koji treba da obavljaju. Što se tiče lekara i skraćenja staža na 6 meseci, nemojmo da zaboravimo da je jedna godina studiranja produžena i lekarima i stomatolozima. Prema tome, oni u toj 6. godini imaju takozvanu praksu iz urgentnih stanja koja potpuno pokriva jedan deo dosadašnjeg pripravničkog staža. Što se tiče zdravstvenih radnika sa višom stručnom spremom, mislim da je adekvatno određen njihov pripravnički staž, i nadam se da će moj uvaženi kolega prihvatiti ovo objašnjenje na opšte zadovoljstvo. Hvala. Simpatično. Dajmo, ko još? Doktor Dragana Barić. Zahvaljujem, uvažena predsedavajuća, poštovani ministre, kolege narodni poslanici. Meni je drago da kolega predlagač ovog amandmana ima želju da aktivno učestvuje u reformama koje sprovodi ova vlada i naš premijer, gospodin Aleksandar Vučić, ali očito da nije dovoljno edukovan. Naime, verovatno ti vaši lekari iz vaše stranke ili dovoljno ne poznaju sistem zdravstvene zaštite ili ne žive u ovoj zemlji. Naime, kao lekar psihijatrijskog odeljenja, moj rad je usko povezan sa saradnicima, znači tu su psiholozi, sociolozi, i veoma je važno da se oni tokom pripravničkog staža koji traje 12 meseci osposobe za rad kakav zahteva to odeljenje. Tako da, kolega, uz dužno poštovanje vas, vašeg kolegu predlagača drugog ne vidim u sali, ali eto, uz dužno poštovanje, mislim da ovaj amandman sigurno ne sme da se prihvati, jer neophodan je staž od 12 meseci. A što se tiče vaše edukacije, slobodno se obratite poslaničkom klubu Srpske napredne stranke, koji broji mnogo lekara, specijalista, skoro svih specijalnosti. Eto, sa zadovoljstvom ćemo vam pomoći, znači, i edukovati vas. Hvala.
Replika. Dr. Aleksandar Radović. Poštovana predsednice, poštovani ministre, koleginice i kolege, cenjeni kolega Pavićević na početku ove rasprave uvede logiku u razmišljanje dužine pripravničkog staža, pa onda je bila logika 6, 9, 12. Možda je to logika ako pratimo matematički niz, ali ako pratimo niz koji se zove nauka, studiranje, školovanje, onda baš i nema logike. Evo zašto. Malo pre ste iz vaše grupacije predlagali da se pripravnički staž za lekare, dakle one koji najduže provode u školi, koji imaju, odnosno na fakultetu, koji na svojim studijama imaju ogroman fond časova vežbi, da se njihov pripravnički staž sa 6 meseci produži na 9. Malo pre sam, nadam se, argumentovao zašto to nije dobro, da se onda za tehničare i medicinske sestre, koje takođe provode ogroman deo svog školovanja, pripravnički staž produži na 12, a da medicinski saradnici, odnosno saradnici zdravstvenih radnika, budu negde na sredini sa 9 meseci. Zašto to nije logično? Zato što saradnici po svojoj školi nisu proveli ni dana ni u jednoj zdravstvenoj ustanovi. Tako da nema logike sem ove matematičke 6, 9, 12, ali što se struke tiče, zaista mislim da nema logike da ljudi koji su saradnici u zdravstvenim ustanovama, školovali su se na drugim fakultetima, dakle bez dana kliničkog iskustva ili bolničkog iskustva ili rada u trupi, što bi rekli po vojnički, nije opravdano da imaju kraći pripravnički staž od onih koji su se školovali i školovanjem sticali vežbama i praktičnim saznanjima svakodnevno to u okviru svog školovanja i pripravničke veštine. Hvala. Ljubica Mrdak Todorović. Hvala predsedavajuće. Pa povodom predloženog amandmana saglasna sam sa mojim kolegama, poslanicima iz Srpske napredne stranke, bez ikakve namere da vređam predlagača amandmana. Ja tako imam običaj malo figurativno da se izražavam. Ali ovo sve što mi pričamo u vezi odbijanja amandmana govorimo iskustveno, zato što smo prošli i taj pripravnički staž, zato što mnoge kolege iz Srpske napredne stranke su i nastavnici, znači edukuju i svoje studente i specijalizante i lekare na obaveznom stažu, tako da iz tog razloga i na takav način, znači mi nastupamo sa argumentacijom, a to je da zaista treba odbiti ovaj predloženi amandman i da nema ljutnje. Hvala. Ne morate, ništa se ne mora. Samo jedna stvar, u životu se mora, ostalo ništa. Koliko ja znam. Zakone prirode je tako. Da čujem, pa ćemo da razmislimo. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, uvaženi ministre Lončar i poštovani gosti iz ministarstva, upravo je, ja mislim, i to ne jednom, nego više puta, gospođo Gojković, povređen član 104 poslovnika naše Narodne skupštine koji definiše pravo jednog narodnog poslanika na repliku. Gospođo Gojković, ja sam jedan od 250 narodnih poslanika. Obrazlagao sam svoj amandman 7 minuta. Nakon mene, o mom amandmanu, govorili su gospoda Lončar, Laketić, Radojević, gospođa Rakonjac, gospođa Barišić i gospođa Mrdaković. Šestoro. Svi o mom amandmanu, svi argumentaciji koju sam ja upotrebio, jednim delom ja zaključio, a ja verujem i vi, da su pogrešno interpretirali delove argumentacije koje sam ja koristio ovde. I gospođo Gojković, ja mislim da je očigledno ovde svima da sam u ovoj situaciji konačno zaslužio pravo na repliku. Ako ovo nije očigledna stvar, onda ja mislim, gospođo Gojković, ulazimo u jednu sferu teškog udara na naš parlamentarizam, što ne smemo da uradimo, ja mislim. Svi ovde treba da se suprotstavimo. I šta je sad problem? Da ja dobijem pravo na repliku koja traje 2 minuta. Nakon govora 6 ljudi
koji su članovi Srpske napredne stranke. Pa zar ne bi bilo primereno da u tim okolnostima dobijem to pravo na repliku? Evo, ako me ubedite da nije primereno, ja ću da odustanem. Poštovani poslaniče, poštovani ministre, poštovani članovi vlade, poštovani poslanici i poslanice. Član 104 nije povređen, niste ga ni citirali pravilno. Znači, uvredljivo izrazio narodnom poslaniku, poslanici, doktori medicinskih nauka, koliko sam razumela, i po profesiji lekari, su sa uvažavanjem govorili o vama kao poslaniku, nisu vas ni spominjali. I pogrešno tumačili moj nastup. Da. Evo, to piše. Nisu vam naveli ni ime, ni prezime. Ali o meni su... I niti su pogrešno protumačili vaše izlaganje, nego su u okviru svog poslaničkog vremena, koje je mnogo, mnogo veće od vas, vi nemate ni poslaničku grupu, znači logično je da... Poslanička grupa Srpske napredne stranke znači, ima mnogo, David mnogo više. Znači, David protiv Golijata, gospođo Gojković, pa zna... Zaborila sam da vas isključim, da mi ne bi suflirali šta da radim. Mnogo, mnogo više vremena od vas da iskažu svoj stav povodom člana zakona, tekst predloga zakona, člana 175 i tako dalje, i vašeg amandmana. Te time ugrožavate, znači, i pravite udar na parlamentarizam, ne dozvoljavate poslanicima da iznesu svoj stav. A ne mogu vas da kaznim, nego nisam povredila poslovnik. Hoćemo glasati? Ne, zahvaljujem, imate razumevanja, pokušaj dosta, dobar. Ali sad ćete čuti još mišljenje o vašem amandmanu i o predlogu zakona. Molim vas, idite, ja ću kontrolisati situaciju. Samo vi izađite, molim vas. Dobro. Odustajte, jer tako dalje diskusije. Zahvaljujem, idemo dalje. Na član 4 amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr. Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarić, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Obećali smo da nećemo diskutovati jer je kolega otišao. On ne želi reč. Pa žao mi je, prošli smo. Znači, pa nisu želeli da pričaju više, jer ste vi izašli pa su vas uvažili. Na član 5 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici. Nemojte vikati, uvažavam vas, molim i vi mene. Poslanici su Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarić, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Da li neko želi reč po tom amandmanu? Ne? Zahvaljujem. Na član 5 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li želite reč kao predlagač? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Gojković, uvaženi ministre Lončar i poštovani gosti iz ministarstva, ja mislim da je jasan naš amandman i na sledeći član ovoga predloga zakona, jer mi smatramo, ministre Lončar, da ovim stvarima koje ste vi definisali u jednom stavu u članu 5 treba da se bavi nadležna komora. Ako je ovo sadržina koja ne treba da se tiče lekarske komore, ja onda mislim, gospodine Lončar, da je najbolje da se ukine ta lekarska komora. Šta će onda ona da radi, ministre Lončar? Dakle, naš amandman je jasan, veoma me interesuje da čujem obrazloženje zašto se taj amandman ne prihvata uz dva dodatna argumenta. Naprimer, gospoda iz napredne stranke kažu stepenasto je termin koji se koristi, evo gospodin Radović kaže u matematici, gospodin Laketić kaže u građevinarstvu, a evo poštovana gospodo, rečnik srpskog jezika. U izdanju Matice Srpske iz Novog Sada, odakle dolazi predsednica Narodne skupštine, figurativno kaže stepenast koji se vrši postepno sa prelazima, a ne u skokovima. Znači, mi kažemo 6, 9, 12, to znači postupno sa prelazima, a ne 6, 12, 6. Pa šta je to, poštovana gospodo? Plus, šta smo mi vama rekli, poštovana gospodo? Ne samo stepenasto, nego smo mi rekli da je 9 meseci dovoljni period za postizanje kvaliteta u radu. Vi niste, poštovana gospodo, uspeli da ubedite ovde bilo koga da imate bolju argumentaciju da je 12 meseci zaista neophodno. Evo, objasnite sada šta se to dešava u ta 3 meseca, pa je neophodno da ovako skokovito imamo taj pripravnički staž, a ne fino stepenasto kako smo mi predložili. Ili ministar Lončar, na primer, kaže ministar Lončar, koje istraživanje?
Pa čekajte, gospodine Lončar, pa vi nama treba da saopštite stavove na osnovu istraživanja, a ne, evo ja sam rekao, pa to je to. Nadam se da ćete ipak glasati za ove amandmane, poštovana gospodo, jer doprinose kvalitetu i sadržini ovoga zakona. Da se usmerimo ka tome da usvojimo najbolje zakone, poštovana gospodo. Hvala, prošlo vam je vreme. Nego raspravljam nešto. Imam ja još vremena, gospođo Gojković. Prvi prijavio od poslanika Ninoslav Girić. Gospođa Mrdaković, pa gospodin poslanik Girić. Poslanik dr. Ninoslav Girić, molim vas. Nemoj. Zahvaljujem, predsednice. Poštovana predsednice, poštovani ministre sa saradnicima, koleginice i kolege narodni poslanici, ja ne znam da li da krenem od reklamiranja poslovnika, da pričamo o amandmanu koji je već prošao ili da pričamo o ovom predlogu amandmana o kome predlagač nije rekao ni slovo. Ali baš ni slovo. Ali stoji ovo što je rekla koleginica Barišić. Dakle, i jedan i drugi amandman treba odbiti, a naravno da ima Srpska napredna stranka dovoljno lekara i zaista, evo, ja vas u buduće kao predlagače bilo kog amandmana, na šta naravno imate prava, kad je u pitanju uopšte zdravstvo, da prvo dolazite na odbore za zdravstvo, gde se zaista iscrpno diskutuje o svim amandmanima, gde imate mogućnosti da povučete amandman, da se ne bi izlagali ovakvim rizicima u plenumu i u diskusiji o pojedinostima, a da onda organizujemo i edukaciju gde možete zaista da se upoznate sa svim segmentima zdravstvene zaštite, organizacije i tako dalje. Dakle, i ovaj i prethodni amandman, pošto nismo imali prilike da pričamo o amandmanu koji je bio pre ovoga, gospodin Pavićević izašao iz sale, ne znam da li da izbegne naknadne diskusije. Dakle, i ovaj i prethodni amandman treba odbiti iz jasnih, ovaj prethodni iz jasnih obrazloženja nekoliko poslanika SNS-a, a naravno, vi pogledajte kakav je statut, Lekarska komora ima statut, ministarstvo ima svoje ingerencije i svoje ovlašćenja, pa će vam biti jasno zbog čega ovaj amandman treba odbiti. Hvala. Hvala. Doktor Dušan Milisavljević. Poštovana predsednice, poštovani ministre, koleginice i kolege narodni poslanici, kada pričamo o ovom amandmanu gospodina Pavićevića i o lekarskim komorama, ono što sam zaboravio u pre dva dana da spomenem i jednu anomaliju koju sam primetio oko tog licenciranja, sada igra reči i svega ostalog, ono što želim da skrenem pažnju u lekarskoj komori, to je da lekarska komora, a i Ministarstvo zdravlja bi moralo da povede računa, da se napravi, da klinički centri, da klinike naprave plan edukacije lekara. Neke kolege koji su predlagale amandmane su rekli da su mladi lekari malo stavljeni u drugi plan, da, ja ću vam reći, ne samo mladi lekari, nego i lekari koji su po unutrašnjosti, da teško dolaze do mogućnosti, i finansijske mogućnosti, ali i do mogućnosti, pogotovo ako je mala opština, ako ima veći broj sela, onda mora da radi na teritoriji sela, svakog dana menja selo, menja seosku ambulantu, da on dođe da ostvari taj bonus, da skupi tih 24 kredit poena za godinu dana, sve zavisno od struke. Ono što je moja preporuka je da se napravi plan po bolnicama, da direktori naprave plan edukacije svojih kolega, da se jasno zna ko ide i gde ide. To je nešto što je zamka, što ću ja javno da kažem dokle god ima imunitet. Znači, ja sumnjam da neki lekari ne izlaze iz aviona i oni imaju te licence, a da neki lekari ne mogu da dođu do sredstava da se sponzorišu da dođu na neku edukaciju. Zato je potrebno da farmaceutske kuće ne mogu da ulaze u direktan odnos jedan na jedan sa lekarom i da ona sa lekarom napravi sporazum, to je sponzorstvo, a da direktor klinike ne zna. I da imate neke lekare koji bukvalno ne izlaze iz aviona, a da lekarska komora izdaje koji ima kredit poene. To je stvar koja je po meni vrlo suspektna, koja se desila i da država mora da više kontroliše praktično i da ustroji taj jedan sponzorski rad farmaceutskih kuća, da to mora da ide preko direktora ustanova. Znači, da direktor ustanove zna ko finansira kog lekara, da zna gde je taj lekar išao, da li je išao u okviru programa edukacije kliničkog centra ili određene bolnice, ili je bio samo zato što je propisivao lekove određene farmaceutske kuće, to je sfavorizovao određenu farmaceutsku kuću, što ja smatram da je kriminal. Znači, ja ga rekao,
kao poslanik koji ima još uvijek imunitet, ovo je jedna stvar koju su uređene evropske zemlje uredile, gde farmaceutske kuće mogu da sponzorišu lekare, ali moraju direktori zdravstvenih ustanova da znaju, da naprave plan i da se kaže ko, kada i gde ide. Koga edukujemo, zašto ga edukujemo i ko plaća. Da se jasno kaže na sajtu kliničkog centra, na sajtu zdravstvene ustanove za 2016. godinu, profesorka Slavica Đukić će ići na kongres psihijatara, profesor Milisavljević će ići na kongres otolaringologa, znači da se zna jasno ko ide i ko to plaća. A posle toga se time ujednačava i broj kredit poena. Znači, to je ono što sam predsednice parlamenta želeo da dovedem oko licenciranja vezu, moju diskusiju u vezu sa ovim što sam rekao. Hvala vam puno. Ministar, izvolite, ministar. Ovo je stvar koju već skoro godinu dana, možda u stvari više od godinu dana, apelujem na sve farmaceutske kuće i ovom prilikom želim da kažem, to je naša realnost. Da imamo lekare koji ne stignu da kofere raspakuju, a već idu na sledeće putovanje i da imamo one koji ne mogu da stignu. To je krajnje netransparentno, krajnje nefer se radi, tačno je, zaobilaze se direktori. Ono što ja ovom prilikom hoću da kažem, farmaceutske kuće, njihovi predstavnici ne mogu u radno vreme, ono što sam ja insistirao na kliničkom centru, u radno vreme ne mogu da budu sa lekarima po njihovim sobama. To je radno vreme, to je ono kad oni moraju da pomažu pacijentima i da rade svoj posao. Šta će da rade oni s farmaceutskim kućama posle radnog vremena? Mi na to ne možemo da utičemo. Ali u radno vreme ne mogu da budu. Farmaceutske kuće mogu da se prijave direktoru ustanove i da im direktor ustanove organizuje, ali ne pojedinačno sa lekarima, nego da daju temu koju hoće da rade prezentaciju ili bilo šta, a da im direktor ustanove omogući što veći broj lekara, transparentno u sali koja odgovara, gde oni mogu da održe prezentaciju za sve, da to budu svi. A ne da idu svaki dan od jednog do drugog lekara i da se dogovaraju gde će, šta će i kako će da rade. I ono što se insistira, svaka farmaceutska kuća insistiraćemo, a i bolnica, da ima na sajtu da se kaže gde je išao, ko je išao i ko je koliko platio. Jer taj novac mnogo bolje može da se uloži. Za taj novac što su oni išli, ja ne kažem, ima sigurno 1% tih putovanja koji imaju svrhu. Hvala, ministre. Samo završite slobodnu rečenicu. Ali veliki broj je turistički. Nema razloga. Za taj novac mi smo mogli do sada 3 puta da okrečimo sve zdravstvene ustanove. Ne zaboravite da jedno ozbiljno putovanje košta po više hiljada evra. Tako. Hvala. Izvinite što sam dobacila, ali ja to ovako kao građanin Srbije. Doktor Marko, izvolite da. Poštovana predsednice, poštovani gospodine ministre, smatram da ovaj amandman treba dvojice gospode koji su podneli, treba odbiti, zato što smatram da on nema nikakvog smisla. Prvo. Drugo, da ukoliko bi ga prihvatili, ne može poboljšati nikako kvalitetu zdravstvenih radnika i zdravstvenih usluga unapred. Dozvolite da vam kažem kao čovek koji radi na fakultetu i koji je član senata jednog univerziteta da kaže da mi je vrlo bliska problematika koji čitav zakon ovaj želi da rješi. Ja u ime većine prosvetnih radnika, profesora univerziteta, vam zaista zahvaljujem vama i vašoj vladi, jer nije pre vas niko uspeo da riješi status nastavnika, odnosno saradnika fakulteta zdravstvene struke koji izvode nastavu iz kliničkih predmeta u zdravstvenoj ustanovi kao bazi fakulteta ima punih 60 godina. I nisu u pravu kolege iz opozicionih klupa kad kritikuju da ovaj predlog zakona, ja ih pozivam da i oni sudjeluju, da pridonose kvaliteti kako bi jedan po dio problema riješili u zdravstvu. Nije tačno
da postoje afere u zdravstvu. Niti jedna jedina afera od kad ste vi, gospodine ministre Lončar, ministar, ne postoji niti jedna jedina afera. Isto tako, nije tačno da ranije nije bilo afera. To su strašne stvari se dešavale. Za vreme stranke bivšeg režima desile su se neke od najvećih afera u srpskom zdravstvu od kad ono postoji do danas. Dozvolite da kažem da se nisu, gospodine ministre, kod vas, dok ste bili ministar, desila afera trgovanja listama čekanja za zračenje obolelih od raka. Dakle, drugo, gospodine ministre, nisu za vašeg mandata se dešavala kriminalna sprega između hitne pomoći i pogrebnika, nego stranke bivšeg režima. Nisu za vašeg mandata, gospodine ministre, dešavala se afera smrt pacijentkinje na dijalizi, nego na stranke bivšeg režima, i to u Kraljevu. Nisu za vašeg režima desila se afera rekonstrukcija kliničkog centra, nego bivšeg režima. I konačno, uvoz vakcina protiv svinjske gripe nisu se desile za vašeg mandata, nego stranke bivšeg režima, s tim na koncu da kažem da jedna afera oko ovih vakcina se desila i prilikom vakcinisanja kokoški. Bivši premijer i bivši ministar u selu Pukovac vakcinisao je kokoški uzimajući za vakcinu jogurt i vodu. I naravno, predstavio se kao lekar, uzeo pare i otišao. Mi vam dajemo podršku, drago nam je u ime građana, građani su to prepoznali, kogod je došao u bolnice, kogod je došao u domove zdravlja, prepoznao je da se bar miriše na čisto. Hvala vam lijepo. To je Dragana Barišić. Zahvaljujem. Poštovani ministre, poštovane kolege, ja zaista kada slušam kolege narodne poslanike, ujedno i lekare iz opozicionih stranaka, pitam se da li radimo u istoj državi. Ovaj amandman zaista ne možemo prihvatiti jer se ne slažem sa tim, pogotovo kao lekar koji radi u opštoj bolnici na psihijatrijskom odeljenju, ujedno obavljam i posao narodne poslanice u Narodnoj skupštini, a uz to i najlepšu ulogu majke, znači svim ulogama, svim tim poslovima sam posvećena potpuno i stigla sam u prethodnoj godini da sakupim 24 poena. Zaista smatram da nije teško skupiti poene i da pogotovo sada kada se čini ustupak i kada se broj poena smanjuje na 20 poena, uz to i da se prenose poeni, smatram da ovaj amandman nikako ne trebamo prihvatiti, jer zaista Ministarstvo zdravlja i nadležni ministar je učinio da sve, da se reforme sprovedu, a da ovaj zakon bude onako kako valja. Tako, kolega, uz dužno poštovanje, i ovaj amandman ne možemo prihvatiti. Hvala. Hvala. Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Nije predlagač tu, zahvaljujem. Na član 7. amandman su zajedno podneli poslanici Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Predlagač nije tu, neko želi drugi ovom amandmanu. Doktor Violeta Lutovac. Hvala, predsednice. Ja ću samo kratko komentarisati amandman na ovaj član, na član 7 stav 2, gde se zapravo pravi jedna, da kažem, mala razlika u odnosu na predlagača amandmana, razlika samo da li će stajati veznik i ili, ali u predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o zdravstvenoj zaštiti je jasno zašto treba stajati zapravo veznik ili, jer tim veznikom mi razdvajamo zapravo dve važne stvari, odnosno dve različite stvari. Sa jedne strane se uklanjaju nejasnoće ko podnosi zahtev za polaganje licence, a ko ne. Zdravstveni radnik koji je sakupio dovoljno poena kontinuiranom medicinskom edukacijom nema potrebe za podnošenjem zahteva za polaganjem licencnog ispita. Ko podnosi zahtev za polaganje licencnog ispita? Zdravstveni radnik koji nema dovoljno poena je u obavezi da podnese zahtev, i to 60 dana od dana pre nego što mu istekne licenca. To je jasno zašto zapravo postoji veznik ili, a ne i. Toliko samo. Hvala lepo. Hvala. Još neko? Ne?
Pošto smo završili pretres sa svim amandmanima, zaključujem pretres predloga u zakonu u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i u celini. Određujem pauzu do 13 časova.